Još podcast 1. Dobro večer svima. Dobrodošli u Još podcast 1. Moj gost večeras je moj dobri prijatelj Voja Žanitić, koga nije potrebno posebno predstavljati. A uvijek sam želeo da počnem svoj podcast ovom rečenicom. Dobro večer, Žanitić. Dobro večer, Ćosiću. Hvala. Hvala za ideju da stavim na visit kartu. Voja Žanić gore piše dole ispod da je zanimanje, stavim koga nije potrebno predstavljati. Da, znam. Imao sam uzgledu rečeno, jednom prilikom sam imao, napravio sam za sebe neko vizit kartu, pisala Voja Žanić kontroverzni biznismen. I imala je odliku što nije imala ni telefon, ni adresu, ni ništa. Apsolutno. Samo imala ime i prezime i zanimanje. To su dovoljno ti šta ti je. Da. I ono, vizit karta služi nakon te, da podsjetiš čoveka da postojiš, a ne da te zove na taj broj telefona koji se promenio među vremenu. Pa da, dobro, neki su za vizit kartu i koristili naziv podsjetnica. Pa to da, da. Još ili podsjetnica, da. Još ih držim tu, ne znam čemu mi služe, ali još povremeno gledam ko je ostao u papiru. Ko je zabeležen u papirnoj formi. Ja i dalje nosim, još uvijek su važne, ali sad je dobra stvar, sad možeš da staviš QR kod na vizit kartu i jednim skeniranjem kompletan kontakt ide u tvoj kontakt, u kontakt book, onako kako ti želiš, bukvalno sve prenošeno. Ja nešto mislim kako Čak se možeš mi vraćamo... da sačuvaš kartu. Da, ja nešto mislim kako se mi vraćamo u istoriji nazad. Dobro. Polako idemo, znaš šta, imamo bubonska kuga, mislim, ovo sad sve moramo prođemo. Znači da je sad potrebno te vizit karte praviti u kamenu. Aha. Znaš, ili makar u bronzi, ono, da bude onako, da deluje nekako istorijski, mislim, ono. Jer je istorijski čin kad ti neko dao 21. veku vizit kartu, mislim, ono, to je već polako istorija. Ili tribalno, kao da ti neko istetovira vizit kartu na leđima. Da. Drugi mogu da prebude. QR kod na ramenu. Da, to. QR kod na ramenu. Skeniraš, pa dobiješ mail, telefon i to je to. Zaprati me, znaš. Tako je, zaprati me, vrate, šta se muči. Zaprati me bi trebalo na leđima, u stvari. Ili na potiljku, onako, kao kabar kod. Da. Dobro, gledao sam epizodu, mi ovo snimamo negde 6 dana ranije nego što će biti emitovano. Gledao sam sinoćnu epizodu, počeli ste sa ono kad te vozi Žanitić. Moram da ti kažem da je zapravo inspiracija za ovo bilo kad smo mi išli na Mokru Goru na događaj i pozdrav za njih i njima je događaj upravo sada. Kada smo se vozili do Mokre Gore, ta vožnja je zapravo meni dala na neki način inspiraciju kako bi bilo sjajno da su ovo ljudi slušali. Dobro, ne baš sve, ali... Da, uglavnom ne sve. Da, lepa je. Lepa. Inače su, kako da kažem, meni su ti razgovori koji su u nerazgovornim situacijama, znači bez ideje o nekoj rasveti ljudima okolo, tako dalje, meni su dragi. Ako i ovi naši ovi bubonsko-kužni razgovori što ih vodimo preko interneta, oni imaju tu neku svoju simpatičnu draž da su manje su formalni. Mm-hmm. A opet su kao neki video, neko može nešto snimi, zabeleži i tako dalje. Mi smo za godinu i pol dana svi živi naučili, mislim, makar mi koji se bavimo ovim kamerama i ovim online sastancima, mi smo svi postali mikrotelevizijske zvezde. Da. Svako od nas je ono prezenter na televiziji. Mi sad ono kao imamo, kupujemo one u stvari ja nisam kupio, ja sam ga napravio. Ja sam uzao sa interneta neko to upustvo čuveno sa YouTube-a, pa sam onda napravio ovog teleprompter, idiota takozvanog. Imam svoj sopstveni teleprompter koga sam napravio od stare fascikle i stakla iz rama koje izvađa. Šta čovjek mora sve da radi? Pa onda ovdje imam neke tripode u kući koji mi služe da to kao kad je nešto slikam da bude fantastično. Pa sam razmišljao na vreme čak i da kupim ono green screen, znaš, kao da imam ja sad svoj green screen, televizijski studij i tako dalje. I na kraju sam se zapravo od svega toga odustao i kad su ovi sastanci online, onda izađem sa iPadom na terasu i pušim. I pričam s ljudima i mi više ne mogu više plafon i zidove da gledam, muka mi je. Džaba sva tehnika. Da, dakle ti razgovori tog tipa, to malo nešto smo postali neka, interesantno je da smo digitalno doba, i da smo u doba tog razvoja, te komunikacije, da u stvari sve manje zapravo komuniciramo. To je fascinantno jedna stvar u ovom trenutku. Nešto manje pričamo, manje razgovaramo.
A nije dobro, sad je baš potrebno strahovito mnogo razgovarati o ovome o čemu se mi nalazimo. Naravno, ne razgovarati o tome imamo li antitele od kako smo se vakcinisali, nego prosto o svojstvima društva koje se drastično menja iz dana u dan. Ali nešto smo se mi zavukli to u kuće, pa binđujemo serije, pa znaš, ta besmislena potrošnja vremena je postala stvarno ako mi se prema vremenu ophodimo kao prema hrani. Mm-hmm. Znaš, ja mislim da postoji neki establishment u svemiru koji prodaje to fast food vreme. Znaš, kao McDonald's, što ono, nema šta da jedeš, pa pojedeš i to, ili već koji god od fast fooda. Tako mi vreme trošimo na isti način. Možete da sedneš lepo, da jedeš kao čovek. Da, da. Kad je hrana u pitanju, tako bi trebalo i da sedeš i da razgovaraš kao čovek kad je tvoje vreme u pitanju. Da sedneš pa pogledaš film kao čovek, pa da sedneš pa počitaš knjigu kao čovek. U smislu da nešto, brate, bude vredno. Mi to tako razbacujemo, to vreme, onako, kao da ga imamo 1000 godina. To je, mala digresija, dobro je ovo poslužilo mi, to je posledica te činjenice da nam oni stalno plasiraju preko ovih medija tu ideju da smo mi besmrtni. Mm-hmm. Naša ona lepota večna, večno zdravlje. Mi ćemo sada živimo, kad odemo u penziju, pa odemo na Havaje. I taj rad, i onda to je stvorilo neku podsvesnu ideju da čovjek ima vremena na pretek. U stvari nema. Sutra možete strefiti ta virušina pa dođeš u bolicu, te priključe na onaj ventilator, kako li se ono zove, i da te prosto nema. Pa da. I vreme je nenormalno dragoceno. A mi ga trošimo tako na gluposti, između ostalog, i ne razgovaramo, da se vratimo na tvoje početno pitanje, jesu li ti razgovori dobri, šta su? Doduše, malo imamo i ono, situaciju, prijatelj rekao kao, super mi je sve, ali moram da vas slušam, ne mogu da vas gledam, jer me podsjećate na Zoom sastanak, i kao ne mogu, ceo dan provedem na Zoomu sastancima i onda ne mogu još uveče da gledam podcast koji mi izgleda kao Zoom sastanak, kao slušat ću vas na slušalicama, da, ali kao dobro, ne mogu da vas gledam. Ok, podcast jeste prisilno vizualizovani radio. Da, da. Mislim, on ne mora se slušati, da se gleda, što, zašto? Da, zapravo je... Mislim, možete 5 minuta da vide ljudi kakva mi je biblioteka, imao tu kakvih knjiga, ormar, vrata, i šta će više da gledaju. Da, i posle toga uzmeš nešto, radiš i slušaš. Ne bi mi, znači, kad bi mi ove naše podcaste u vizualnom smislu prodavali, ko se prodaje onaj porno materijal, one rooms. Niko to ne bi gledao. Ne, nešto ti ne ide ovaj biznis, da, da. Ma, ajde, da šta ti. Da, da. A pomenuo si binge-ovanje, kako tebi funkcioniše tvoj život između NBA-a i pliža? Znam da pasionirano pratiš NBA, znam da je sad, M ti je kraj sezone, M je ovaj play-off, tako da... Sad ima još jedna pošast se pojavila među vremenu, a to je lepo vreme i želja ljudi da se viđamo. Da, sad. Svi, sad ima svih tih svi pelcovani. Pa da, jedan moj prijatelj juče organizovao proslavu što se posvađao sa devojkom. Mislim, nije imao razlog. I onda kao, nek to bude razlog, dobro, okej. Okay. Lepo smo se proveli. Mislim, ne znam tačno šta je stvarno bio razlog, pošto nije bio baš, kako bih rekao, pri sebi kad sam došao, ali okej. Okay. Šalim se malo, preterujem. Nemam kad ništa. Znači, pliž, ako ćemo to da pitamo, pliž počinje za mene već koliko sutra, kada od našeg novinara Borisa Husovića počne da pristiže izbor vesti, i to tako ide ceo vikend. I u neki ponedeljak ja se osmelim da pogledam tih 30-40 vesti kako on to kači redovno, da vidim šta se od toga, u kakve logičke celine to može da se stavi. I onda uveče to, naravno, kad ja to malči se pripremimo, onda konsultujemo se Draža i ja, Mičko, koji god kombinacije tu postoje, da vidimo šta možemo da izvučemo iz tog materijala kao ono što mi radimo posle vesti, jel? Mm-hmm. Jer mi smo stvari neka vrsta komentarisanog dnevnika, nedeljnog. Ljudi su nam čak i rekli da oni nas koriste kao informativni program. Jako mnogo ljudi. Pola baš... sata ili već 40 minuta nešto vidim šta se desilo u zemlji, ovi ljudi to nešto kažu posle toga, pa se malo i zabavim, i to je ideja, jeli, neka koju ljudi izvlače iz kniže. Jako mnogo ljudi utorak, to priča o tome, dakle da... Utorak,
onda to stignu ti prilozi, pa onda počnem, Mičko i ja pišemo ili pesmu ili neki skeč utorak noću, sreda ceo dan, to ti Staljingrad, ono, to se sve piše, znači što nismo stigli, a sve nismo stigli. I u 7 sati ko živ ko mrtav na probu i od 9 snimanje. Mm-hmm. Što, tako to ide. I onda kad mi neko kaže, ja ovi ima, što ima materijala, ima materijala, muka mi od njega, i do ono drugo pitanje, šta se koji đavo odmarate? To bi, kad to mi neko kaže, ono kao, mi smo nešto, prvo to se bez veze zove, znaš kao, plježe na odmoru. Da, mi smo nikad na odmoru, mi napravimo 13 epizoda, pa idemo mislim, pa ne radimo više. Toliko se toga može napraviti. Ja kad bi radio plježe cele godine, 52 nedelje, ja bi tačno završio posle 6 meseci u ludnici. To je nemoguće raditi svake nedelje, realno. Eto, ukratko. Šta si me uopšte i pitao? Ja sam užasno digresivan danas. Pa kako provodiš vreme između NBA i pliža, ali ovo mi je važno... Nikako, eto, NBA je noću. Aha. Kad se odmorim od svega, onda gledam da li Jokića, da li Bogdana. Kupio sam đavo da je nosio taj NBA League Pass. Aha. Je li digitalna televizija za NBA. Aha. I sad tu je sve, i utakmice, i pregledi, i statistika, i đavo ti ga znaj. I onda ti nešto ono kao, zeznem se neki put, pa onda pogledam pred spavanje, kad je rekao ovo sutra što će gledati, odnosno ujutru. I sad Denver obično bude to pola pet, to mu je neko termin, ili tri, to su njihovi termini za košarku. A onda vidim, pošto nisam zaspao jer je tek jedan, jao, vidi, ima sad Fenix, i otkud znam protiv koga. Znači, onda ti tako, imao sam tih noći gde sam poginuo pored NBA-a, napravdi Boga bez veze skroz, onako uključim, pa kao zanimljiva utakmica. Pa vidi ga ovaj, pa onda se pojavi taj Embiid, na primer, pa onda izgubiš 2 sata da vidiš što je sad Embiid konkurent Jokiću, mm-hmm. kad Jokić igra košarku savršeno, pa onda vidiš tu kao ova je savršena crna košarka, Jokić je savršena bela, i to tako možeš po celu noć. I bude ponekad po celu noć. Eto, i to je to, nema, brate. Kad bi imao nas dvojica, trojica, Žanetića da gleda svako šta ga zanima, to bi nešto i moglo, ali ja sam. I pritom sam sa 57-58 godina, koliko ih imam, više nisam izabaravio. I'm too old for this shit, tako kaže Glezi, mislim, ono, to je to. Ali ovaj koncept, ono kad te vozi Žanetić, bi stvarno mogli da patentirate u smislu da implementirate da češće dok idete na snimanje da usnimite par ono stvari, ne ovoliko kao što ste sad uradili 2-3 kruga, ali jedan. Meni je delovalo kao da ste pravili 2 kruga. Ma jok, mi smo uključili kod, sad prevario Dražu. Aha. Mi smo uključili kameru kod Miloševog konaka. Aha. I onda smo išli gore prema Košnjaku. Aha. I onda je Draža rekao, ajde da probamo. Ajde, rekao da probamo. I onda dok smo kao šatro probali, mi krenemo u taj razgovor i istiramo ga do kraja. Aha. I Draža ukasi mikrofon i kaže, e, super, smo probali, ajde sad da snimamo. Pa rekao, ne snimamo se, to je to. To je to. Nema montaže. da. Eto, jedan je krug bio. Mi smo bukvalno, ono, dok smo se penjali gore uz Košnjak, to smo snimili za tih par minuta i to je, ne znam, to je posljedica by the way naše želje da malo izađemo iz studija. Mm-hmm. Znači, mi smo pliž koncipirali na tome da mi pozivamo u goste spoljašnjost. Da. Znači, smo ove godine uveli te neke nove likove, te bele magove, te neke, ovdje učer nam je bio onaj kreten, onaj kritičar za Vučićeve performanse, mislim, intelektualac, bož sačuvaj, koji ne glasa uz ga budućeno. I onda mi smo jutro skonstatovali, Mičko i ja, da mi sad imamo potrebu da mi pliž odvedemo negde napolje. U smislu, jer i mi smo u lockdownu, mi smo duže u lockdownu nego svi vi. Mi smo u jednoj sobi 3 godine. Istoj. I onda nešto, Mičko je kupio neku malu green screen pozadinu koja se kači na ovake stolice za ove situacije kao što je recimo ova naša. A onda smo mi rekli da mu odgovorimo na taj njegov izlazak iz studija, jeli, mi smo rekli, pa mi ćemo sad snimamo komentar u kolima, jer u stvari nismo to, šalim se, zajedno smo se dogovorili tako, ali to je posljedica činjenice da mi želimo da napustimo studio, jer nam je malo više onako, ne pliža, nego prosto rada, ono,
u čudnim uslovima radiš, radiš, u stvari pričaš o jednom te istom, non stop. Da. Ovo su stilske vežbe Raymonda Kenoa. Stalno napolju se kaže, imate puno materijala. Nemamo, imamo samo jedan jedini. Ovo. Da, ovo što nam se dešava, to je jedan jedini materijal. Ne, ovo čak nam se ni ne dešava. Ovo. Aha. Nema ništa. Nema ništa da treba. Mi živimo u... O, ne, ovo, tačka i gotovo. Mi treba to da stavimo na ulasku u zemlju. Nema ništa da piše Srbija, nego piše ovo. Dobrodošli u ovo. U ovo. Dobrodošli u ovo, da, to je dobro. Pa to, da. I na aerodromu. Slećemo u ovo. Ovo, pa da. Da. Šta jesi ti više od ovoga? Dobro, vi ste izašli iz studija, vidim da sve više ljudi izlaze, i ja sam na kraju dana, sve više i više se viđam sa ljudima, što bi se reklo. Pa koristimo pauzu u virusu. A deluje da smo pobedili, mislim da se planira i proslava pobede. Da smo dobro, neki svaka čas, mislim. Da smo pobedili. Videćemo koliko je... Znaš, ima, to je borba jedna. Mi se kao borimo da se prilagodimo tom virusu koji postoji sa na koji god način, a Boga mi prilagođava se i on. Znači, on ima neke svoje želje da opstane, da živi, nije baš ni on sad žel, ono, voljan da umre pod naletima naše nauke, tek tako lako. Bori se, živo biće. Da. Sad ćemo da vidimo u borbi između ta dva živa bića, čoveka i njega, da će onda se to sakrije u neku mišju rupu pa da sačeka neko vreme pa da proba opet, ili će da proba da... lakše mu je, by the way. Sad je lakše biti virus nego ranije. Znači, mobilnost je veća. 7 milijardi ljudi postoji. Gde ćeš ti tamo negde u nekom, otkud znam kom vremenu, teško je bilo virusima i bakterijama i da se rašire baš svuda. Da, nije bilo aviona. Pa nije bilo mobilnosti generalno, nije samo avion mobilnost, znači shopping mall je mobilnost. Dobro. I gradski saobraćaj je mobilnost, i kafić je mobilnost, znači sve je to mogućnost da se ljudi međusobno sretnu na nekim čvorištima, što bi rekli, otko znam ko. Ovaj stručnjaci za kanalizaciju. I da se zaraze. Da bome, i da se oni međusobno tu u tom svom, jeli, razmene virusa, što bi rekli, ta razmene materijale koje kakve, što intelektualne, što virusne, i virusu, odnosno naša civilizacija pogoduje virusu. On je civilizacijski kompatibilan nam. Aha. I pošto naša civilizacija neće prestati da postoji, neće niko da napravi, premda postoji jako velikih pokušaja i nisu bez vraga, i nisu i bez uspeha, neće niko da proglasi pobedu nad civilizacijom. I onda da posle toga konsekventno pobedimo i virus. Mm-hmm. Pa pošto nismo pobedili civilizaciju, nismo je promenili i ne možemo, mislim, ona je tako organizovana u ovom trenutku, onda nećemo da sad njene posledice moći da pobedimo. A virus je posledica jedna od, i to možda jedno značajnijih, načina kako mi živimo. Između ostalog, sad ubacimo malo i teorije zavere u to, sad je popularno u Americi za političke potrebe traženja nekog neprijatelja, pošto Amerika bez neprijatelja ne može da živi, uopšte može da opstane. Mislim. Znači, neprijatelj služi Americi da ne izbije građanski rat. I oni sad traže to ko je kriv za virus, ovo ono levo, da imaju tu neku temu koju će živjeti 6 meseci. I sad smo došli do toga da taj virus možda zapravo ni nije baš, da je neko ispustio bočicu na pengolina. Aha. To je neka ta mogućnost. Ali bez obzira na to, čak i to da mi živimo u civilizaciji koja omogućava laboratorijske eksperimente u ovoj ekspanziji, i koja svako malo negde neko mućka, neko bočica sa nečim pravi, nešto čudo, neko startup neki ima za sve, e pa ta startupna civilizacija omogućava virusu da ili da nastane ili spontano ili po znacima navoda namerno. Ali to sam nekim ljudima objašnjavao, znači ta, kako god je on nastao, on je sad prirodan, on je deo prirode, on je deo nas ovde. I on čini neku zajednicu s nama i sa drvećem, s golubovima, otko znam kim sve ne. I onda u tom slučaju, izvolite, to nam je sad nova okolnost u kojoj bivamo. Da se vratim na tvoje pitanje, malo ti oduzimam sad i mogućnosti da pitaš, izvini. Ali na pitanje je li ovo gotovo, koje si u stvari postavio tu između. Da li smo pobedili, da li... Ne, brate, nije gotovo. Ne možemo pobediti ako nije gotovo. Pošto pobediš kad je gotovo, a nije gotovo.
nego je ovo pad jedan, pa ćemo da vidimo tamo negdje u septembru, hoće li se pojaviti, otkud ti znaš da neće da izbije bengalorska mutacija. Evo, izbila je u Engleskoj mutacija, poznacija navoda trostruka ili bez znaka navoda, ima nesrećno ime, AV1. Sada joj radimo. I onda je nenadano tu nastala, mislim, u smislu niko je nije baš nešto očekivao. I onda su oni rekli, aha, pa su zatvorili jedan grad, pa drugi, pa treći, pa tako je počeo Wuhan. Aha. Kao nismo ga očekivali, pa se proširio. E sad će da bude neka mutacija na koja će da spusti efikasnost Pfizera, na primjer, na 40%, efikasnost Sinopharma na 7%, uvesto sadašnjih 70%, ja ovo rano. Znači, ta mogućnost postoji. I dokle god ta mogućnost postoji, gotovo nije te, nema ni pobede. Aha. Ja sam već zamišljao da ovi naši planiraju neku paradu pobede nad virusom, kao po uzoru na ruske parade, kako bi izgledala ta neka parada. Ja bih to voleo. To bi bila parada da se izbodeš, pošto bi bila vakcinama između ostalo jedna od. Pa zamišljam svi ti kako paradiraju, ono, napravi se ispred skupštine, onako jedan veliki prolaz, pa lepo od doma, od doma omladine krenu, da prolaze onako. Ja, i na kraju idu antivakseri sa metlama, čiste ovo, fuj, strašno. Propaganda, užas, ovo, ono, levo, desno. Ne postoji ovo, to je sve bez veze. I tako, lepa bi bila, baš bi bila. Ja volim Tribinu da zamišljam kako oni mašu inekcijama, to mi se sviđa, ja. I da ono velika inekcija ko za prvomajsku paradu, znaš, onako na kamionu. Na kamionu. Umesto one rakete što možda pogodi Vašington, one ruske, da. Tako ide na tom istom kamionu velika jedna inekcijetina, a ovi mašu razdragama sa ovoga. Ili kaćuš onako sa 6-7 ovaj, vakcina. Da. To je bilo lepo. Da. To je bilo fenomenalno. Da, i nastupaju ovo. Ovi, kako da kažem, u strojevom maršu pokazuju svoje antitela, to mi se isto sviđa, mislim, kao ideja. Da imamo onako, da mašemo papirićima, znaš, ko nekad su Kinezi mahali onom malom tom karticom, onom članskom kartom partijskom, ili bici onom zelenom knjigom, tako da mi mašemo našim ovim rezultatima sa ovih testova za antitela. Za antitela. Da, mašemo rukovodstvu, pa onda ispada kao da maramicama mašemo, a rukovodstvo vadi ono svoje, pa maše i oni. Doduše, oni bi vadili na svoje račune što ih imaju po... Ne bi vadili. Mi njima mašemo antitelima, oni nama mašu onim, kako da kažem, ono, kako se to zove, izveštajima iz banaka. Da, nisam siguran da bi baš time mahali. Pa što da ne? Zašto jednog dana, kako ti objasnim, moje shvatanje politike u 21. veku je da ja izražavam jedno žestoko čuđenje zašto politika širom sveta uopšte još poštuje zakone. Na bilo koji način. Znaš, ti imaš sad jednu situaciju da tim zemljama fasadne demokratije, to Orban, Erdogan, ovo ono, da je ta vladajuća partija u takvim zemljama, između ostalog i naša pripada toj kategorizaciji, ona je uzdignuta, ona je kasta više. Znaš, ti si član neke organizacije koja to vlada, kao nekad Savez komunista što je bio, i ti si sad član nečega što je privilegovan u odnosu na stav. I mene čudi da ti privilegovani poštuju zakone. Uopšte. Znaš, ono tipa, imaš crveno svetlo na semaforu za pešake, ali ako imaš partijsku knjižicu vladajuće stranke, ti prolaziš i pokažeš ovakvu knjižicu, ovi svi automobili staju. Znači, što ti imaš prvenstvo prolaza i ovi, a ovaj plebs, ova sirotinja, ovi patuljci, onda oni moraju da to poštuju, te znakove za brzinu, saobraćaj, čuda. Moraju plaćaju porez, mislim. Ono ima, za njih postoje ti sudovi, ovo, ono, levo, desno. Sve ovo ostalo ne mora. I moje veliko čuđenje što u ovim zemljama tog tipa, a boga mi ta se pošast širi svetom, što uopšte postoji ideja poštovanja zakona. To u jednom trenutku možda nestane, dok si rekao piksel. Da, možda bi trebalo uvesti posebnu rotaciju za njih, posebne boje. Jednostavno imamo crvenu, plavu, žutu i da imaju specijalnu boju za političare, ono, da se vrti neka... Kao što postoji biciklistička staza, tako treba praviti i pešačke staze za ove obične pešake i ove druge pešake. Aha. Onda ovo, imaš onu žutu traku u saobraćaju, to je za autobuse i pored toga ima bela traka za vladajuću partiju i onda ide treća traka koja je za ove obične ljude. I u ovoj beloj traci samo idu džipovi, Land Rover, Range Rover, sve ovi roveri raznorazni. Da, to je sad dosta se priča o
ekologiju u poslednje vreme i baš smo videli jedan primer tako jednog bahatog zaobilaženja zakona, gde s obzirom da ne mogu da se uništavaju šume, oni su rešili da šume zatrpaju. A to posebno kada krenu da tako zaobilaze zakon. Interesantno je da baš na tom mestu gde smo zamišljali paradu je najveći ustanak bio ekološki ustanak. Šta ti misliš, da li stvarno ekologija je jedina stvar koja trenutno može da ujedini neki, neki pokret koji bi doneo neku promenu? Jer to je do sada bio... Nekoliko termina si upotrebio zanimljivih. Ajmo iz početka. Prvo, ekološki ustanak, ja ćuti, dugujem jedno polujavno izvinjenje, jer ovo je kao podcast i neka polujavna stvar, on je mene zvao da govorim na tom skupu, ali ja sam ga odbio zato što sam rekao, znaš šta, u vreme dok Pljiž funkcioniše i ide, ja smatram da je jedino moje mesto za govor javni je Pljiž. I da, jer je on specifična jedna pojava u našem medijskom životu, i da je, govorimo o javnom obraćanju, ne ovi razgovori što sad recimo konkretno vodimo, nego baš ono kao javno obraćanje pred nekom publikom, ja mislim da je Pljiž to za mene. I u tom smislu sam mu rekao ne. E sad, formulisao sam reč izvinjenje, možda ne treba se izvinjavam uopšte, ali to mi je važno bilo da kažem i nezavisno od ovoga što ti pitaš u stvari. E sad, sledeće pitanje jeste pitanje toga da li je ekologija nešto oko čega da možemo se ujedinimo. Meni je reč ujedinjavanje malo škripi, vrlo. Inače imam problem sa ono samo sloga Srbina spašava, jer imam problem sa slogom kao idejom. Mislim, ne moramo da budemo složni, možemo zajednički da poštujemo zakone, u smislu da nismo složni. Znači kad kažemo ono, mi prelazimo ulicu kad je zeleno na ulicu, mi ne prelazimo složno. Da. Nego, svako za sebe poštuje zakon. Takva je društvena norma, konvencija. Samo konvencija Srbina spasava. Znači, samo dogovor o nečemu. Ne sloga. Sa slogom ćemo lako. Ona je u Kraljevu igra fudbal. Tako da ta pitanja ujedinjenja su meni nekako problematična. Znaš, mi nemamo potrebe da se ujedinjavamo. Mi imamo potrebe da jedna određena grupa ljudi prokuša da nametne svoje standarde drugoj grupi ljudi koja toga ili nije svesna, ili manjini ljudi koja, zato što je ukupna situacija takva, to krši. Taj neki standard, ili da podsjetimo na standarde. Znači, ti kad, recimo, u nekoj korporaciji usvojiš neku proceduru, ti ima se napatiš debelo da se ta korporacija poštuje i da se još više napatiš debelo da se ta procedura ne zaboravi. To su dve stvari važne. Znači, vrlo je široka, ali skratit ću. Znači, ti moraš da uvedeš prvo neki standard i da onda podsjećaš na taj standard, da se on ne bi zaboravio. Evo, tamo nije da kažete. I to je sad skupiti na jednom mestu veliku količinu ljudi koja želi da se neki standard ili uvede ili sprovodi. To ne znači ujedinjavanje. To znači nametanje standarda. Jer ne moramo, znači to je, inače na tome padaju sve političke opcije u Srbiji, zato što se traži neko ujedinjenje. Ja ne želim da se ujedinim ni sa kim, ali želim da nametnem određeni standard ili da želim da neko nametne u moje ime određeni standard koji će se kasnije poštovati. Da. I spreman sam to da podržim na ovaj ili na onaj način. Vidjet ćemo kako ću to podržati. Znači, i ta neka ideja da nema promene dok nema prepunog trga ispred Savezne skupštine i bezbednostnih službi koje se ljube sa narodom. Meni idiotska. Što? Mislim, ima promjena. Što ne bi imalo promjena? Pa zato što je opet jedini model koji je do sada doneo neku promjenu. Pa, kako ti kažem, dugo bismo pričali o 5. oktobru, jako. Evo da skratim priču. E sad, ima jedna velika stvar koja se dogodila u našoj zemlji, odnosno, pardon, koja bi mogla početi se događati u našoj zemlji, a koja se delimično dogodila u demokratski i politički razvijenim zemljama sveta. A to je jedna svest o tome
da se interesi na određenim, a možda čak i na svim poljima, savremene civilizacije u 21. veku ne mogu više ostvarivati kroz političke partije. Mm-hmm. U onom smislu u kome su se političke partije do sad organizovale. Znači, to je politička partija bila neka vrsta institucije koja je služila da se u okviru nje elaboriraju različiti interesi koje ljudi mogu imati o različitim stvarima. I onda kad je nagnuta institucija na ovu stranu, to je onda desnica, kad je nagnuta na ovu stranu, to je onda levica. A sada ljudi kažu, čekajte ljudi, kakve veze ima, jesam li ja desnica i levica, ako neću da mi se reka utrpava u cev. Mm-hmm. Znači, ja mogu da mislim, znači, nemam, ja prosto ne vidim nikakvih problema, ja lično, Voja Žanetić, ako se po pitanju toga da reka ne sme da uđe u cev, dogovore ljudi koji smatraju da su partizani bili antifašisti i ljudi koji smatraju da su četnici bili antifašisti. Znači, to su odvojena pitanja. Ne znam da li sam dovoljno jasan. Da, da, ali često imamo tu situaciju da ako imaš jedan stav na određenu temu, onda poprilično ideš po nekoj tautologiji da imaš gotovo sigurno ovakav stav po određenoj drugoj tematici. To često nemojte me zezati, pa ne postoje dve kanalizacije u kućama namenjene za desničare i za levičare. Naravno. Ne postoje dva vodovoda. Dobar dan, mi ćemo da vam uvedemo levičarski vodovod. Kakav je on? On je topliji. A desničarski ima više hladne vode. Mislim, gluposti. Za određene stvari to su gluposti. Znači, i to je nešto što su ljudi počeli da shvataju, da profilišu, da se mogu praviti, by the way, ne, da se mogu nego tome spraviti godinama, ono, one issue movements. Aha. To su pokreti koji se bave određenom temom i u koje ulaze različiti ljudi. Ajde, evo recimo, gej pokret je jedan od takvih pokreta. Bave jednom temom. I u gej pokretu pretpostavljam da nije baš nešto specijalno važno da li si za veći ili za manji porez koji se raspisuje na bogate ljude. Znači to, jeli, ima ih i ovakih i onakih. Da li radiš o porezkoj ili si freelancer? Pa ja, znači, jesti, kad si freelancer, šta me briga da li imaš sliku Dražinu ili Titovu u sobi? Baš me ne zanima. Znači, to uopšte je nerelevantno za to pitanje i ništa bi se raspravljalo o tome. Mm-hmm. Znači, ovdje smo se sreli da se dogovaramo može li država da raspiše retroaktivno porez unazad u 3 godine. Ako ga pre toga nije kvalitetno definisala, kontrolisala, uvodila procedure, ono, radila svoj posao. I sad ti kaš, e, znate šta, vi koji ste za Dražu, vi treba plaćate porez, a mi koji smo za Tita ne treba, ili obrnuto. Idiotski. E, dakle, na taj način, to kako se to formuliše, jeli, tako, to je jedan od oblika uviđanja da politička partija sama po sebi nije dobra, kvalitetna, jer opterećena nekim bagažom koji za ove teme nisi taj bagaž ne potreba. Šta će mi to? Što bi ja razmišljao što to? I to, dakle, se vidi tako što građanski pokreti, aj uslovno rečeno, zato što građanski kod nas znači sve i svašta blesavo, ali ti civil movements jeli mm-hmm. u svetu, oni se okupljaju oko stvari koje su ta neka jedna velika tema. I sad je ta jedna velika tema ekologija. Sad se vratimo nazad na ovo, da. To je prvo pitanje. Je li ekološki ustanak ono što je va? I velika je tema, kako ne bi bila velika tema. I kompleksna je, ona je povezana sa time ko uzima pare od toga, kolika je korupcija po tim pitanjima, ona postavlja pitanje poštovanja zakona, ona postavlja pitanja funkcionisanja državnih službi. Na toj jednoj temi se prelamaju mnoge periferne teme, koje opet pa nemaju neke pretvrno velike veze sa ideologijom. Mm-hmm. Zato što ja kad se zalažem da se uhapsi džeparoš u autobusu, ja ne može niko da mi diskredituje moju želju da se uhapsi, tako što kaže, jeste, ali ti si govorio o četničkom pokretu to i to, ili o partizanskom pokretu to i to. Kakve veze to ima, ja se ljudi, mislim da čovjek zavuku ruku nekomu u džep i treba su hapsi. Znači, to je odvojena stvar. I dakle, u tom smislu je ta ekologija važna, zato što pokazuje da postoje teme, i to nije ih malo, koje su ideološki neutralne. Koje ne pripadaju ni levici, ni desnici, ni socijaldemokratiji, ni demohrišćanstvu ovoga našeg SNS-a, jer on je faktički demohrišćanska partija, mm-hmm. i tako da je tako. Nego, brate, to su teme kojima treba se bavi celo društvo, bez obzira na usmjerenja.
I na kraju, i to su teme koje, by the way, ima pravo neko da kaže, mene to ne interesuje. Ali mene interesuje ta tema. Mm-hmm. Ne zbog toga što on ideološki ovakav ili onakav, ta tema ne zanima. I dakle, to je sad to u čemu se mi nalazimo i to je to nešto što je relevantno i bitno za 21. vek. I zato ovo sve ostalo izgleda tako zastarelo. Između ostalog, politika je jako zastarela u principu. Znači, ti imaš, ono, ti možda glasaš za sve živo i mrtvo uz pomoć mobilnog telefona. Da. Ti možda diskutuješ u svemu živom i mrtvom uz pomoć mobilnog telefona. Ali svake 4 godine dođu čike iz 18. veka i podele olovke i papire i kutije. I kažu, voila! Da, da, idemo u 18. vek. Dođite u nedelju. Dođite u nedelju da mi svi onda izađu ovi u nedelju, ovi što su malo moderniji, oni kažu, ma daj bre, gde je mesna zajednica uopšte? Da, to posebno što gomila ljudi ne zna da je njihovo izborno mesto. Ja, gde to ja treba? Koja ulica? O čemu pričam mi? Kakva zgrada? Onda uđeš tamo neke čike, tete, neki sivi mantili, hemijska veza onim kanapom. Što ono? Praznik demokratije, dođi ti da plačeš. Mislim, pritom nisam neglasač, naprotiv, ja uvek glasam i teram ljude da glasaju. Bi uvek onaj zakon da je obavezno glasanje. Da. Ali dajte ljudi, aman 21. vek, pobogu. Dajmo nešto da smislimo da to može neki QR kod, te to važno na tvoja s početka ovog podcasta. Nešto. Nešto da bude da smo to mi moderni. I uzgred bude rečeno, dajmo da se nas pita i po nekim drugim pitanjima svako malo nešto. Mm-hmm. Znaš kao, to je inače jedna stvar koja se tamo negde krajem 20. Referendumčić. Pa ne, ali pazi, ne referendumčić ovo da mora se otvori 700.000 škola u Srbiji i mesnih zajednica da bi nas 3 miliona peške išli da zaokružujemo, to košta. Ali, znači, aj pogledamo iskustva Estonije koja je, by the way, to može sebi da obezbedi, ali da kažemo zašto se mi građani ne bi pitali i diskutovali, što je mnogo važnije nego se pitamo, o nekim drugim stvarima kada su važne. Da li mi želimo to, to, to i to? Da li mi želimo to, to, to i to? Ko je nas pitao za ono glupo lavor na Slaviji, mislim, je li neko pitao nas što curi voda iz njega? Mm-hmm. I tako dalje, i tako dalje. Želimo da nas pitate o stvarima koje nas tiču. Koje nas se tiču, izvinjam se. Ne govorimo o Srbiji, govorimo o celom svetu. Ceo svet je po tom pitanju besmislen. I ono što sam počeo pričati, krajem 20. veka, pokret 5 zvezdica, čak donekle i Berlusconi i tako dalje, oni su nastali na potrebi ljudi za direktnom demokracijom. To je direktna demokracija, da me pitaš češće o stvarima koje mi interesuju. Naravno, to je nešto malo se izgubilo negde po hodnicima skupština svetskih, jer neće politička klasa tek tako lako da ti da tu pravo da odlučuje umesto tebe, a da ga ti ne znaš ni ko je, ni šta je. Ali polako dolazi neko vreme kad će mi na ta pitanja morati da odgovaramo. Ova deca koja su naučila da sve živo telefonom, znači da dođu kod nas roditelja ili deda, ja sam sad tu negde kod dede, i da pita, je li deda bre, a kakav si ti to meni svet ostavio da ja moram tuhi? Šta je hemijska olovka, prvo bi reći, objasni mi to. Za početak. Da, da. Besmisleno. Ne znam, meni je ovo što se sve dešavalo sa ekologijom, u stvari, i od svih ovih stvari koje se dešavaju, ima najdugoročnije posmatranje u budućnost. Znaš, sve najkratkoročnije, varaš se. Za 5 godina ide melting. Najnoviji izveštaj Ujedinjenih nacija kaže da mi za 5 godina prelazimo onu granicu kad će sve da ode u majčinu. Eto. Kad nema više nazad. Pa nema. Mm-hmm. Mislim, nema više nazad, što nas ima 7 milijardi, što živimo duplo duže. Mm-hmm. 1804. godine ili treće nas je na zemaljskoj kugli bilo 1 milijardu i živjeli smo duplo kraće. Znači mi 14 puta samo na toj bazi koliko dišemo i koliko živimo i koliko nas ima trošimo resurse. A pritom nije 14 puta. Znači to 1804. godine ustanici u Srbiji nisu imali po 17 pari patika. Nego su imali jedan opanak. I to jedan, a ne dva. Ne par. Znači mi trošimo resurse, menjaju ga kad ga pocepaju. A da, ja sam imao neku ideju pa sam odustao od nje zašto mi prosto ne znam, nemam kad u ovom prekarijatu kretenskom da to radim, stvari koje ne donose pare baš za život.
ideju da mi moramo napišemo neku knjigu, jednu veliku knjigu izvinjenja generacijama koje dolaze. Znaš, da on kad ne bude imao vodu i kad bude imao tornado na svakih 15 minuta, iako budu bio živ uopšte, da mi ima da možda pročita jednu kapsulu vremensku makar, na kojoj piše izvinite deco, jer smo vam potrošili vodu, jer smo iznosali farmerki, gde svake pantalone koje nosimo, a menjamo ih na svakih godinu dana pošto se menja i moda, jel? Mi za svake pantalone potrošimo 700 litara vode. Zagadimo 700 litara vode, svake pantalone. Pa gde su košulje, majice, majčine i tako da, tako da. Se juče kupio Denverovu majicu, da imam suvenir iz ove godine. Mm-hmm. Eto, tako pošto prosto sam teo da imam suvenir, ne kao odevni predmet ili modu, nego kao suvenir. A na njoj čoveč ima 700 nalepnica. Te ovaka je dry nešto. Te slim fit ovamte onamte. Nemam pojma šta piše sa čitom. Te visi jedna ona. Te visi druga. Te kanap. Te neka traka ovolika da bi na toj ovolikoj traci neko zaokružio koja je veličina. Znaš, ima traketina. Da. Proizvedena negde u nekom... Neki siroti Indus se bavio time i tu ima, ona sve pišu, sve veličine. E onda je genij iz marketinga rekao, a onda će radnik u prodavnici da kad vidi šta piše ovde, da napiše i da zaokruži tu na to nečemu ili to što pa zaokružio, nisam ni gledao, da to, či koji to potrošne resursa. E pa dakle, dugoročna ekologija o kojoj si ti malo prepričao, nije dugoročna, kratkoročna, za 5 godina je gotovo. Mi u stvari sad zapravo, ovo što mi radimo ekologiju, ovo čega smo se dovatili, to je neka vrsta podsvesnog okajanja generacije, to nije protest. Jer da je protest pravi i da je protest odražava značaj ekologije za život budućih pokolenja, ne bi se skupili ispred skupštine, ne bi bilo skupštine, jer bi je srušili. Aha. Ta definitivna poruka je onda budućim generacijama možda se svede na jednu reč, srpsku pravu. Story. Jebi ga. Jebi ga. Da. Jebi ga tačka, dobrodošli u ovo. Da, jebi ga tačka com. To je ekološki sajt, najvažniji koji treba se napraviti. Da. Koliko je važno, rekao si mi da su te pozvali za ekološki ustanak da govoriš... Ovih dana je glavna vez bila ta da je Ceca Bojković stala ispred kamiona potpuno hrabro da zaustavi istovarivanje šuta na Revi 2. Koliko je u stvari za prenošenje šire poruke u ovom trenutku važna podrška ljudi koji su u javnoj ličnosti, koji su, eto, jer... Ne prenosi očigledno vest to što se skupilo 200 ljudi, ali i ogromna podrška za Cecu Bojković što je to učinila, ali očigledno je glavna vest da je došla Ceca Bojković, a svi ostali pa koji su došli. Cool, što bi rekli klinci, meni je to odlično i vredno i važno i dobro i okej je. I ono što je to, ima jedna stvar koja se možda nije videla baš odmah, ali sam je ja primetio. Znači, u jednom trenutku je Ceca Bojković, Svetlana Bojković, je li, da ne znam baš Ceca, ona je podigla ruku, ovako, i nasmijala se. Onom čoveku iz kamiona koji je prepoznao, najverovatnije koji je podigao ruku, mislim, ona koji je bio u fazonu. Juh, za malo da zgazim gospođu Popadić. Izvinite, gospođa Emilija. Izvinite, sorry. I dakle... I ta, kad ti uzmeš taj to podizanje ruke, kamion, a iza ime neki nasmijeni ljudi razdragani, to nešto, neka se energija tu dobro dešava, i onda to uporediš sa tim podizanjem ruku tih političkih vedeta u Srbiji i u svetu, ti vidiš jednu veliku kvalitativnu razliku, a to je da ti je mahno neko iz tvog života i da ti je mahno neko iz svog života. Obogaćenog, napunjenog šoferima, oni imaju pod š to, šoferi, švalerke, čiva, to šefovi. Puno toga, svačega nečega, jel? Šefovi, jeste. I dakle, takozvana š liga, tako ćemo da ih nazvati, pošto imaju puno toga na š. I, i razlika i ova, koja je učestvovala u našim životima, na TV ekranima, i koja je znala da ih poštuje.
jer je za ličnost koja je javna tog tipa je važno da znaš da poštuješ ljude od kojih živiš, a ti živiš od gledalaca, od publike, jel? Od onih koji ti aplodiraju na kraju pozorišne predstave, taj je platio kartu. I onda moraš malo da dobro glumiš da bi ti on došao ponovo, da bi raširio glas u tebi i tako dalje, i tako dalje. I ovo, i ti tu sad praviš odjednom razliku između kvaliteta javnog nastupa tih umišljenih kretenčića koji žive svoju slavu zahvaljujući što iza te slave je lova. Znaš, aplauz na političkoj sceni, on zveckaju pare iz njega koje treba da dobije ovaj koji aplaudira. Aplauz na, i to je razlika, aplauz u pozorištu, to je aplauz koji je čovjek koji je dao pare, a ne treba da ih uzme. To je ogromna razlika. I to je sad razlika jedna i politička između ostalog. Nama je mahnuo neko iz naših života, nama je mahnuo neko ko nas razume i ko nas poštuje. Ne nama, nego mahnuo je, podigao je ruku. Da. A s druge strane je mahnuo uzurpator. Nekakav. Bilo kakav, nije važno. Čak nije važno i koja je politička opcija. Koja nas ne kapira. Koji kapira svoju partijsku organizaciju, koji kapira svoj štab, koji kapira svoju vertikalu organizaciju, ali u stvari zapravo ne kapira ljude uopšte. I ja nešto mislim da je ova Ceca Bojković u stvari, Svetlana, izvinjam se, stalno mi to eto šta ti je navika, da ono u stvari pokazatelj i simbolički pokazatelj jak koliko je u stvari važno da se u politici pojave ljudi koji ne javne ličnosti, nego da se u našem društvenom životu, aj to tako da razvojamo, intervenišu ljudi koji razumeju ljude. Na koji god hoćeš način. I koji se bave temama koje zanimaju ljude. Na koji god hoćeš način. Mm-hmm. I koji ne foliraju. Znaš, između ostalog, Svetlana Bojković je ozbiljna glumica. Ona zna da kad ne sme da se šmira. Kad ne sme da se folira. Ona nije odglumila mahanje. Ona je mahnula. Da. A ovi nam glume mahanje. Eto, mogu bi da pričam 100 godina o tome, ali je u stvari zapravo reč o jednoj dubokoj, dubokoj političkoj potrebi. Znaš, meni su, ja pre neki dan izveo studente na kafu jer se nisu vidjeli godinu i po dana na fakultetu, uživo, nego sve ovo online. Kaže jedna od koleginica, studentkinja, kaže, ja ovu moju drugaricu, ja ne znam kako ona izgleda, mi smo se čule milion puta, ali mi se nismo vidjeli. I znači, šta sam ja zapravo, na primjer, ne samo ja, nego sve moje kolege iz fakulteta za medije i komunikacije su radili isto, što i ja. Pa sad se, ja hvalim u ime svih njih. A to je, mi smo osetili jednu potrebu ljudsku i onda smo tu ljudsku potrebu ispunili. Bez sad da neko glasa, da budemo popularni, nego jednostavno smo je prepoznali i rekli, aman bre, daj da te ljude skupimo negde, da popijemo kafu s njima, da vidimo kako izgleda. Ja godinu dana ne znam kako izgledaju moji studenti. Piše samo na Google Meetu, piše V, B, M i onda sam ih zamolio da negde ako mogu odštampaju ta sličica sa Google Meeta, da znam ko je ko. ja sam V, drago mi je rekao, ja sam isti. Znaš, to je sad, ovo je malo digresivna priča u pitanju, ali je važno razumeti da postoje te neke ljudske potrebe koje ovi šmiranti prosto ne to ne prepoznaju. Mm-hmm. I tu je zapravo potrebna jedna velika smena generacija, ljudi, svega. Cela ta kretenska politika koja je krajem 20. veka i početkom 21. veka je sebe razumela kao gomilu Rolling Stonesa. Sve to treba se pobriši, pomenja i da počne da se radi iz početka. Ali stalno smo pod onom opaskom svi su isti i dokle god svi pričaju svi su isti, taksimetar radi. I to je negde onako jedna velika zabluda koja jednostavno pravi tu situaciju da je bilo kakvo cimanje oko bilo čega potpuno iluzorno. Pa nisam siguran baš. Svakoj giljotini treba vremena da se podigne sočivo. Ovo je sečivo ili vas. Znači, jednostavno je vreme, ovo je tranzicijno vreme, ljudi još ne prepoznaju svoje potrebe. Znači, ljudi još ne prepoznaju ni činjenicu da u stvari borba između relativno bliskih političkih opcija i uzgleda rečeno zaraćenih političkih partija čije vreme kao partija prolazi, tih klasičnih partija na taj način. Prosto prolazi vreme. Demohrišćanska stranka u Nemačkoj
ovaj CDU-CSU, ova Angela Merkel, ona će da bude sravnjena sa zemljom, ako Bog da, od ovih zelenih koji su istakli temu kao glavnu stvar, ne, ono, mi smo se skupili ovde da, šta je god, se bavimo visokom politikom. Ovaj, i mislim da ta priča, svi smo isti, u stvari podsvesno shvatanje, neartikulisano shvatanje da nešto s politikom nije u redu, a ne da su svi oni isti. Nego da politika ima jedan problem, da škripi negde nešto, a Boga mi škripi. Jer taj sistem kod nas, konkretno fasadne demokratije, on se razvijao od 1987. godine. Znači, jer je bilo potrebno zameniti komunistički sistem nečim. A da ne meniš ništa, da ne zameniš ceo one zupčanike ispod. I onda se kroz kao virus što mutira, taj sistem je li od pre 87. godine, pre 90. godine prošlog veka, 30 godina pokušava da nađe magičnu formulu kako da mi glasamo za njega. Da. I da ga, a sad umeđu vremenu pokušava da pronađe te divne načine kako da mi volimo njega. Taj sistem, da mi da ga obožavamo. E, tu ima neumorni ljudi koji rade, strasni ljudi koji brane Novaka Đokovića od nas koji ga napadamo. Jer tu svašta tu postoji, je li? Naš jedini mogući odgovor je emocija, ljubav. Besmisleno. Da. Dakle, cela ta garnitura od vodeće, pa da možda čak i ove, ne možda nego verovatno, dobrog dela ove rasklopljene demokratske stranke u opoziciji, sve to mora da se počisti. Ne mislim da neko, ono, klasično metla čišćenje, prosto to mora da prestane da funkcioniš na takav način i prestaće vrlo brzo, jer će doći talasi od svuda koji to menjaju, ovaj, i da se počne polako praviti to, ta nova politika, politika tema, ne politika organizacija. I mi ćemo, možda nam nećemo mi doživjeti da će to u punom smislu rasti, ali će to se promeniti. Između ostalog, jedna od najjačih tema, najvažnijih tema, jeste gde su naše pare. Ti imaš jednu ljude koji misle da im neko nešto daje. Znaš, kad im nešto stigne, dobio sam platu. Nisi ti dobio platu, ti si zaradio platu. Tebi su platu vratili. Dobio sam posao. Znaš, da. Nisi dobio sam posao, nisi dobio ništa. Tebi su tražili ti, oni su dobili radnika. Da. I znači, ta ideja da je to nešto, neki entitet tuđi, jeli, koji nama nešto daje, milostinju neku, i da mi zauzet njemu nešto moramo da isplatimo, da platimo račune i to sve ostalo, ta ideja treba da umre, isto, zajedno sa svim tim aparatom blesanjem. I da mi prosto počnemo postavljamo pitanja koja glase, čekajte ljudi, izvinite, nemoj se ljutite, ali mi smatramo da je 17.000 hektara PKB-a naše. Kao što bi smatrali da recimo, na primjer, evo, moja terasa ima 3 kvadratna metra i sad dođe neki kran veliki i uzme moju terasu. Ja kažem, čekajte bre, kako možete da uzmete moju terasu? A on kaže, tvoja terasa je došla na red za privatizaciju. Kako možda bude kad je on privat, ona moja već. E tako isto, to jedno čudesno čudo treba se desiti u srpskoj inteligenciji, tim našim stručnjacima za političko, za ovo, za ono, za levo, za desno, koji su u stanju da oboji Vulinovog sakoa, pričaju 7 godina. Sve. Je li on naglad ovako ili onako? Šta je rekao Jeremić njemu? On odgovorio. To možemo 300.000 godina da pričamo o tom. Ode 17.000 hektara nekom u vlastištvu i kao, dobro, ok, pa to je što. Šta je 17.000 hektara? Ajde, bolet. Niko reč da kaže. E, je li za to kriv Kurta ili Murta? Nije, brate. Dobro, to je ona šesta lička koju ti često pominješ, koja se pojavlja na svakih 10 godina. A ja? E, stalno dođe neko nov ko želi. Ovaj. Ali, i tu je malo... Nekako imam utisak da gomila ljudi... I oko svih tih stvari ispušta i gardi, ne želi da priča o tome, ali meni je tu najveća glupost to što ti i kad tih 17.000 hektara prodaš, posle moraš da kupiš nazad da bi pravio put.
Je li moguće da nemaš plan šta ćeš raditi, nemaš ali nikakav... Nije to, ali nije to važno. Ne, imaš plan, kako nemaš? Pa plan je u tome i da... Upravo u tome plan. Što se sad objasnije. To je plan ali da prodaš nije, da bi kupio ali, nazad. Tako je. Aha. Ne, ne, ta transakcija je plan. A ja sam imao utisak da su iz čiste gluposti... Ma znači... ne, ma nemoj da si, nemoj si smešan, brate, pa zna si kuda put ide. I zna si kojim redom ide zaplena zemljišta ili kako se to zove konfiskacija, nacionalizacija, znam kako mu ime, znaš to sve, nemoj da si blesan. Pa neće tek, neće slučajno, jao, mnogo smo, još što smo glupi, sad moramo damo 18 miliona evra. Neka, to nikad tako nije bilo. Dakle, i nego... Dobro, ja sam ovde onda ispao potpuno blesav, jer je meni ta glupost zapravo najviše nervirala. Da su glupost. Oni prodali i deo zemljišta koji im treba. Ja sad nemam dokaze za ovo, ali ti kažem da ne može slučajno da nestane 5 miliona, 7 miliona, 8 miliona. To ne nestaje slučajno. I drugo, ti možeš uvek da zameniš zakon, pa se tužimo negde, ne znam ja kako, pa ti mene tužiš, pa ja tebe tužiš, su si kupio jeftino, pa ono. Mislim, svašta tu može se napravi, sad ja malo i lupam. Da. Ali svakako ti možeš da napraviš tu neki marifetluk državni, da se kaže da, eto, to, izvinite, izašla je uredba o regulisanju zemljišta za put i tako dalje, određena je cena od toliko i toliko, bla, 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 a ne da platiš tržišnu cenu i to ko na senjaku. Mislim, otkud znam koliko je i da kraj krajeva. Ali je pitanje pokretanja te teme. Mm-hmm. Isto toliko važno kao i pitanje, to isto je ekologija, samo druge vrste. To je finansijska ekologija. Ti imaš, podigne se pola Srbije zašto se neka bara zatrpava, ja kažem u redu, je, to je i treba, i nego šta? A ovamo... Ova finansijska ekologija nikom ništa. Nema veze. Doće ponovo doznaka iz inostranstva od 3 milijarde godišnje koliko mi dobijamo od gastarbajtera do 4. Pa zadužit ćemo se. Dobro, sad to da li 67% ovoga GDP-a smo se zadužili 43,5%. Šta kak je to veze ima? Mislim, to je... Vratit će unuci. Oće oni isti koji će da žive u 54 stepena temperature i tako dalje. Šta je 2-3% kad smo već toliko dužni? Ajde, bogati, kod je to neka para na kraju kraja. Znaš. A inače, uzgred budu rečeno, ima jedan dublji razlog zašto je to tako, koji je svojstven većinom zemljama nastalim u okviru Otomanske imperije i njenog raspada. Većinom, ne kažem da je to uvek tako, ali većinom. A to je što smo mi, što je kultura ovdašnja, potiče poreklom od kulture uzurpirane teritorije. Ti si imao jedan dugačak period uzurpacije od strane čoveka koji nije tvoj, nego neki Turčin. Mm-hmm. I tad on je toliko tu dugo bio, sad ja malo ovo karikiram, ali razumet ćete šta je poenta, da on kad je otišao, mi smo prvo smo se pitali, a gde je Turčin? A onda mi kažu, pa nema ga. A onda mi postavljamo pitanje sledeće, koje je esencijalno važno za razumevanje političke kulture na Balkanu i uopšte u zemljama bivše Otomanske imperije. Mi postavimo pitanje, a ko je Turčin sad? Ko je sledeći? Ne, ko je Turčin? Mm-hmm. Ko je uzurpator? Mm-hmm. I onda ti imaš jednu kulturu stanovništva koji se ponaša prema sopstvenoj zajednici kao da je zajednica pod okupacijom, kao da je zajednica koju okupira neko drugi i treba da mu se nanese hajdučka šteta ili već sva. Nije naša zajednica, prosto nema je. Bila je neka zajednica, a sad je okupirana i ovi nas pljačkaju i mi moramo da im od tog što oni pljačkaju uzmemo deo, sakrijemo negde. Ovaj koji pripada nama. To nije naša zajednica. A onaj ko dođe na vlast u takvoj uzurpatorskoj kulturi, onda on shvati da ovi naši samo Turčine traže, pa se ponaša kao Turčin. I njegovo je da čopa. Da nosi u Istanbul koga nema. Nego se sad Istanbul zove Cirih. Ovi ostrva, ovaj Kajmanska i ta razna Maršalska gde se drže ti računi i tako dalje, tako dalje. I to je to. Madagaskar. Pa Madagaskari koje kaki, jel? Pravi ili lažan. Da. I to je to. I to je sukob u stvari, ako ćemo na kraju da se, ako budemo baš iskreni, taj je ceo politički sukob u Srbiji već 30 godina i sukob oko toga ko će biti Turčin. I onda na pitanje ko, Kurta i Murta koji je postavio ranije, da. Ja kažem, pa mislim, Kurta će biti Miloš, a Murta će biti Mihajlo.
Vojo, sa druge strane imamo ovu situaciju da se konstantno informacije jedna drugu zatrpavaju. I sad to cijela ova situacija koju smo pričali sa ekologijom je zapravo indikativna da mi takvu jednu katastrofu već doživljavamo u informacionom, u svetu informacija. I ja sam u stvari podcast pokrenuo na prvo mesto kao neka vrsta borbe protiv dezinformacionog doba, pošto je moja teza da smo iz informacionog prezupčili u dezinformaciono. I onda naravno sam naletao na tvoju kolumnu gde si ti to još razložio još detaljnije. Koje su tu sve neke elementi informisanosti koje sada običan svet ne sagledava, koje si ti razložio u kolumni? Bukvalno bih volio da prenesem tu kolumnu u digitalni oblik. Volio bi ja, nego si mi zaboravio, pravo ti kažem, pošto ja pišem dnevno. Imamo dezinformaciju, imamo dezinformisanje, pa imamo razinformisanje, pa imamo onda je pored dezinformisanja imamo deinformisanje. Jeste, da. E, onda imamo ovo o čemu sam imamo ja... Imamo najvažniju stvar na svetu, a to je reinformisanje. U toj kolumni se pominje. Dobro. No, prilike stvar ide o... Meni se čini ovako. Ja godinama nešto se vrtim oko jedne teze koja glasi da je to mnoštvo informacija naravno proizvelo i mnoštvo dezinformacija. I da ljudi prosto... ne mogu o svemu biti informisani. Mislim, i da ta naša želja da saznamo kako svet funkcioniše, koja je inače uzgledačeno vrlo kompatibilna sa željom kockara da saznaju koji je algoritam na ruletu. Znaš, kažu ljudi, mislim, šta kažu ljudi, mogu i ja sam da svedočim tome, jer sam opsednut paternima, dramaturg po hobiju, ako ćemo tako, pa me to zanima inače. A to je da je, jeli, boravak u kockarnici uglavnom je zato što intenzivan zbog toga što kod onih najgorih kockara, jer oni uobraze da su shvatili kako ide algoritam. Šta će doći posle sedmice tref? Da pobede kuću. da znaju. Da. Tako svaki čovjek ima tu neku, svako ljudsko biće, izvinjam se, ima tu neku potrebu da razume sve to oko sebe, da predvidi šta će biti posle i tako da te suklopi, jel? To je ideja neka. Sa tih informacija je toliko mnogo da ti stvarno teško možeš suklopiš. Čovek se osjeća kao šahista početnik. Znaš, šahista početnik sve jednom trenutku suoči sa činjenicom da mora da zna užasno mnogo otvaranja na pamet da uopšte mogu da igra šah sa onima koji znaju da igra šah. I onda, i pošto to je naravno nemoguće, oni koji su vredniji šahisti, oni ostaju tu gde jesu, oni koji su lenjiji, bez obzira kako su talentovani, kažu, ma daj bre, batali me s tim, ko će to da uči, ko će to da zna na pamet. Tako i ljudi sad imaju potrebu da savladaju to sve, znaš, a pritom to sve ne moguće savladati. 450.000 novih naslova knjiga izlazi u Sjedinjenim Američkim Državama svake godine, ako sam ja dobro zapamtio cifru. U Kini i još više. Znači, to je jedna prekomerna doza svega što čovjek treba da zna, a ne može da zna. Pa ja ovog momenta mislim da Netflix ne mogu do kraja života da gledam. Garantovno, da. Tako mi se čini, mislim. Da, da. I u toj moru toga postoje stvari koje su lažne, jeli? Jer pojavljaju se ljudi koji kažu, čekaj, što ja ne bi plasirao nešto što ne postoji među stvari koje postoje. Zašto ne bi svoju maštu naplaćivao kao informaciju? Što, legitimno je. Imaš spoof news kao žanr, gde neka zezancija izgleda kao da je vest, a u stvari nije, samo liči. E tako ti ovo, spoof news je isto, ova dezinformacija ti u stvari spoof news bez humora. Aha. Ako tako pustio neko nešto i ćao. E sad, ali to nije najvažnije, čini mi se. Meni se čini da je najvažnije u stvari to što u tom moru informacija ne postoje ljudi koji su saobraćajci i koji kažu, sad ćemo da vam mi polako objasnimo šta je od svega ovog mora nečega bitno, a šta nije. Dobro. Ili makar što se nama čini da je bitno, a što se nama čini da nije bitno. E sad, ja sam naleteo na neke vrlo korisne stvari koje mislim čak možda i pokrenem ako bude bilo vremena, a to je recimo... u časopisu koga ja volim da čitam, magazinu, kako se to kaže već,
The Week. Dobro. Ima redovna kolumna jednog mog mentalnog kolege koji kaže 10 things you have to know about the world in this week. Dobro. Da on složi 10 stvari koje on misli da mi treba da znamo o svetu oko nas u ovoj nedelji. Bliže delimično to. Bliže to. Mi skupimo stvari za koje mi mislimo da su važne na jedno mesto i prezentiramo ih ljudima i kažemo da ovo je važno. Mislim, i na kraju nismo mi ni jedini. Kesić, Utisak nedelje, Ivan Ivanović na svoj način. Mnogi ljudi to rade. Na kraju, nedeljnici postoje zbog toga. Ali ja mislim da je važno da postoji neka rang lista između ostalog. Aha. Najviše važno od tih 10 stvari, najmanje važno od tih 10 stvari, ali i dalje važno. Možda bi moglo ići u kontru, evo sad kad razgovaramo, zarad razgovora što kažu, a to je 10 najnevažnijih stvari koje su se danas dogodile. Da makar to znaš, da znaš šta je nebitno, pobogu. Evo da ti kažem ja šta je nebitno. Mogu čak ja ti objasnim zašto je to nebitno. 10 stvari koje možete da zaobiđete. 10 stvari kojima uopšte ne treba se baviti. Evo da objasnim i zašto. Dobro. Nisu važne, a man, nemojte više o tome raspravljati. Idemo dalje. Bavimo se neki drugi stvari. Idemo dalje, .com. To bi bio lep sajt. I ovaj... I to je drugi deo novčića, druga strana novčića tog sa tim informacijama i komunikacijom. Dobro, ali Utisak nedelje je u stvari zamišljen kao to. Da rangira 10 stvari koje su bile najvažnije, mada je otišao u neki drugi koncept emisije. Ne znam, emisije, zaista. Ali, ne znam. Mislim da ja bih se radije zalagao za ovo prvo o čemu sam pričao. Mm-hmm. Ovo baš lista. Da, baš. Čako baš formulisano kao takvo. I nema glasanja ili već čega li god. Nego, jer kod Utiska nedelje ljudi odlučuju neki telefoni. O redosledu, da. Jeste. A kod ovog čoveka ima taj čovek baš. I on kaže, da, kao što ima onaj Ebert o filmovima. Aha. I ti kad hoćeš da znaš koji film valja, koji ne valja, makar takav je on imidž stvorio, ti odeš kod Ebarta i on ti kaže 4 zvezdice i što 4 zvezdice. 3 zvezdice i što. I čak i uvek, čak kad stavi jednu zvezdicu, on kaže, ipak, ako želite da gledate, morate biti taka i taka osoba da bi vam se ovo dopalo, pod njegovom mišljenju. I to je fair i pošteno. I ja mislim da to, te Michelinove zvezdice za neke druge stvari, znaš, jer ta kategorizacija ima ovaj restoran sa 5 zvezdica. Ja bi Michelin zamolio da to stavlja na političke partije. Ovo je politička partija sa 5 zvezdica. Ovo je, kod njihovi politički stavi su ukusni. Aha. Ovo je... Ne znam kako oni to kategorizuju. Oni imaju 1, 2 i 3, ali, ali moglo bi nešto sjajno. Nešto nekada ima, neko staviš ovo je to, 1, 2, 5 i onda ti kažeš slažem se s tobom i malo ti pojednostavi život. I njima bi olakšalo reklamiranje. Mi smo u posljednjih 10 godina bili sa ovo toliko i toliko zvezdica, politička partija. I to je, dakle, i to je nužnost tog sveta. A što nije tako, prosto, zato što se načini distribucije informacija menjaju tolikom brzinom da ti ne stigneš da napraviš klasifikaciju. Jer ti taman smisliš klasifikaciju jednu, a onda počnete zatrpavaju nekim novim oblicima saopštavanja informacija i ti kaš, a šta sad Bog te vidio? Ali je, čini mi se, i tu formalno postoji način da se to mimoiđe, a to je keep it simple. Uradi to jednostavno. Znači, nek se sve to kod tebe komplikuje. A ti imaš jednu jednostavnu listu. Znaš, možda se kuvanje je postalo složeno. Možda se ima milion naprava koje služe za kuhanje. Koje tehnologije je čudo. Ali recept je ostao isti. Uzmete ovo, stavite ovo, date ovo i napravite ovo i mutite. I sad ja mislim da taj način selektovanja i klasifikacije informativnog materijala treba da krajnje jednostavan. I čini mi se da to čak i trend u kome ljudi idu. Da stvari pojednostavljaju. Pa pazi šta je ovaj podcast, ovaj razgovor. Pa da. A mi bi mogli stavimo špice, čuda, ovo, kranovi da lete okolo, taj steadicamovi da idu oko nas i tako da je, tako dalje, jer je tehnologije mnogo. A onda je neko rekao, daj bre, komplikovano su više, daj nešto jednostavno. I meni studenti mi kažu, recimo, da oni odbijaju da gledaju, recimo, sad preproducirane sadržaje. Neće. Ono kao reklama za njihova klasični advertising je nešto kao ono, daj šta je bre ovo,
ovi ljudi koriste rasvetu. Ko to uopšte koristiš? Znači, sad je zavladala ta dogma od onog režisera Larsa von Triera svuda. Znači, da imaš mobilni telefon, slikaš. Da, da. Ja sam sad, kada sam pravio kurs za Masterbox, bukvalno nisam mogao da pronađem fotografiju koja nije sređena na internetu, da je sredim, da pokažem ljudima kako se sređuje fotografija. Da, bravo, tačno. A to može za 4 minuta. Da? Ne treba ti ništa specijalno. E, dakle, ja bih sve to gledao da bude to što jednostavno, brate. Što jednostavno je to bolje? Kratko, efikasno, 10 stvari, 5 stvari, 7 stvari, 4 stvari. Ono, kad se završi utakmica Denverova, sad ja ne bih razmišljao o utakmici, jer sam je gledao i šta ima da mislim, koji djavo, navio sam. Ja čekam, Denver Nuggets objavljaju, njihov sajt objavljaju takozvane 3 takeaways. 3 najvažnije stvari iz utakmice. Ti one stave na jedno 3/4 A4 papira, imaju nekog analitičara i on napiše šta je bilo važno u ovoj utakmici, zbog čega smo mi pobedili ili izgubili. Ja čekam da mi se završi, posle završetka utakmice, ja čekam da sačekam taj izveštaj. Jer on mi omogućava da skratim vreme razmišljanja. Ovako nešto mislim, mogli smo ovako, mogli smo ne, la, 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 la. Ali to mi je baš ono u fazonu, što mi ovo treba u životu. Ja pročitam tih 2 minuta tog izveštaja i ja kažem, sad sam odgledao utakmicu. Ako te neko pita sutra kako je bila utakmica, samo citiraš. Samo ono, vadim moje svoje takeaways i kažem, vidi. To je to. Da nije bilo, kako beše ovog malog, Orsina Riversa. Mislim, to ništa mi ne birali. Da nije bilo Ostina Riversa, samo bi Jokić postigao mjesto 38-49 koševa, mislim. So what? To je veličanstvena stvar koja ove godine se desila, mislim, izvini, skroz digresiju pravimo. Čovječe, mi može se desi na 2 igrača iz Srbije. Mićić, ako se ja mislim sam tako preziva, sa imenima sam u svojoj 58. godini katastrofalan, je osvojio evropski MVP. I ako Jokić bude američki MVP, to znači da se košarka u stvari igra u Srbiji u svetu. Svetska košarka se igra u Srbiji. Ja sam nešto napisao sebi, pa to, a ovako ću usput da ti prodam, imam neki tweet zapisan, ako bude postao Jokić MVP, onda ću da napišem da on nije MVP, on je 4N. Niko naš nikad nije. To zvuči super. Eto. Još plus to je njegovo ime na to može super da se uradi i grafički. Niko naš nikad nije. Da. Eto, to ti je situacija. Mi smo to sad i opet da nastavim tu digresiju. Ja bi sad ono obustavio finansiranje u bilo koji sport. Fudbal igrate, marš napolje. I onako, by the way, tu nema niko domaći, mislim, mora svi napolje. Samo bi dao pare u košarku. Zato što je to definitivno sad, znači, šta znači to za srpsku košarku kad ima 2 takve igrača? Kad ima 2 takve nagrade, priznanja svetska, to znači da je ovde, to je kruna 50, 60, 70 godina košarkaške tradicije. Da, i dugoročno, i rezultati, i sve to. I ako sad to neko kapira, da će neke pare da se daju tamo, a ne ovam. Naprimer, negde, jel? Onda će se zabrani državno investiranje u fudbal. Sve pare državne idu u košarku, a u fudbal neki investiraju ovi preduzetnici, vlasnici velike kompanije. Ne kupi, brate, uzmeš tamo tog nekog tajkuna, jel? Kako god da se to zove, ti privrednici koji su nastali tokom ovog tranzicionog perioda, i kažeš ti si dužan po uredbi vlade Srbije broj 744/28 da imaš fudbalski klub. Da, da. Jeste. Onoliko koliko imaš službenih automobila, toliko moraš da imaš fudbalera. Tačka. Da, ali sad imamo vaterpoliste u politici. To je interesantno. A dobro, nek se davi, šta ćemo ja. Reci mi, sa marketinške strane, ja sam uvijek gledao one kampanje koje su bile, recimo, da li više voliš levi ili desni Twix, ili da li kod Oreo više voliš ono, keks ili fil. Imam utisak da sada ova priča sa Šapićem u politici, da li više voli Šapića ili Vesića, bukvalno deluje kao te neke kampanje za Twix, da li više voliš levi ili desni. Kako ti to deluje sa marketinške strane? Ne deluje mi nikako, zato što mislim da je Beograd jedno posebno pitanje
posebna tema. Tema koja zahteva teme. Znači, beogradske teme, kao što je Bara Reva, nacionalna tema za ekologiju. Tako Beograd neke svoje jako važne teme zahteva. I sad jedna se politička partija profilisala, recimo, na jednoj temi. Nedavima Beograd se profilisao na Hercegovačkoj. On je tu temu, on je od te teme nastao. Sad ne znam baš tačno da li je pametno da od te teme krećeš ka političkoj partiji u klasičnom smislu, to ovako razmišljam, naglasim, pa i ne zanima me. Ali ja mislim da je ta ancient politika, ta stara, tradicionalna, nekadašnja, da se isto vidi u Beogradu i da to Beograd bi trebalo dozvoli. Beograd trebalo da ima, da bude mesto žučne političke rasprave, pa makar i u ovom online formatu i tako dalje, ali da je iz nekih razloga i dalje želja ta da te političke organizacije, koje su u stvari zapravo neka vrsta interesnih umrežavanja, da one kreiraju politički život u Beogradu. I da u stvari se zapravo nije se desila Ceca Bojković beogradska. A čudo, jer bi trebalo. U smislu, Beograd je razvijeniji, on donosi, čini mi se, koliko beše, 60% GDP-a u Beogradu. Skoro postalo. I trebalo bi da Beograd bude po tom svom nekom, nekako intenzivnije, moderniji po pitanju politike, da razume to sve i tako dalje, ali opet Beograd ima tu otežavajuću okolnost tog epicentra urbaniteta, kako smo mi onog kretenčinu juče u Pljižu definisali. I prosto to je jedan kamen u cipeli koji će u nekom trenutku grad Beograd morati da vadi. Da, ali to je bukvalno epicentar svega. To je druga strana novčića. Jedna strana novčića je ta politika, politički monopol, ali druga strana novčića, vrlo važna u političkom životu Srbije, je intelektualni monopol. Mm-hmm. Ja sam onako za svoju dušu pre izvesnog vremena napisao da je zanimljiva ideja monopol na drugačije mišljenje. To treba se patentira. Aha. Što 20 godina ti imaš jednu situaciju u kojoj postoje monopoli na drugačije mišljenje. Imaš ljude koji su ono kritičko mišljenje TM, znači ima trademark, ona oznaka. Aha. I sad ti imaš, ako da postoji komisija, ne znam, u našem glavnom gradu ili makar u krugovima ovdašnjim, koja kaže ko ima pravo, a ko nema pravo da ima kritičko mišljenje. I ko je taj apsolutni svetac ideološki koji može da kaže da li nešto u pravo ili nije, a ko je s druge strane nema pravo da tvrdi ništa. I onda, i uopšte, mislim, ajde, digresija mala, to sam 1000 puta rekao, meni politika u Srbiji je, u stvari, ako ćemo da je pojednostavimo do kraja, ona je u stvari jedna nedovršena ostavinska rasprava 8. sednice Slobodana Miloševića. Da su se formulisale dve priče, dva, izvini, sad će da umre jedan zeka ispred šagrepe, dva narativa te partije, jeli? I ta dva narativa te partije u sukobu su već 30 godina ovde. A međuvremenu se desio Elon Musk, sateliti goru nebesima, Bitcoin, internet, Netflix, roboti skaču, ovi iz Boston Dynamicsa po internetu, ko blesavi, tako dalje. A mi smo još uvek tu nešto raspravljamo da li je Slobodan Jovanović u stvari zasluženo bio proskribovan kao intelektualac ili nije. Lupam, mislim, ne znam šta je sve te dve glave koje su međusobno se kljucaju, u stvari telo isto. 8. sednica Saveza komunista Srbije i nedovršeni memorandum Srpske akademije nauke i umetnosti, izvađen iz neke prašnjeve fiokice, objavljen preko DB-a u tadašnjim, verovatno i sadašnjim Večernjim novostima, i to je to. Ništa. Ti imaš, koliko beše, memorandum je 86. 87. Da. To više ne možeš izračunati, 40 nešto, oko 40 godina jednog nedovršenog strateškog dokumenta nacionalnog. Da, biće 40 godina u ovoj deceniji. Sada. Čekaj, majku, je li neko uzao taj... Je li ga neko makar prekucao? Ajde, to da vidimo. Da li ga imate u digitalnoj formi? Pa da je neko posle uzme da ga pogleda, pa možda eventualno neki edit nešto da se napravi tog dokumenta. Se pošalju u PDF. U 2021. godine. Nego nije. I tako da u tom smislu, sa time da te vratim nazad u Beograd. Kakav Beograd? Beograd samo, znaš, on je jedna, u stvari zapravo, kad ga malo bolje pogledaš, sitna tema.
Jer glavna tema, suštinska tema, najvažnija tema jeste pitanje šta se dešava sa takozvanim Srpskim nacionalnim korpusom posle raspada Jugoslavije, koji je, by the way, desio se raspad Jugoslavije 1992. godine. U formalnom smislu, a u nekom, ne znam nija kakvom, 87. I mi, dakle, od 92. do sada, 30 godina, faktički, da, nismo čak ni postavili to pitanje. Šta, kako se sad organizujemo? Šta sad znači saradnja sa Crnom Gorom, a imavši u obziru to, šta sad znači saradnja sa Bosnom, na primer, ili saradnje samo sa Republikom Srpskom, ili nešto kombinovano, šta to znači? Mm-hmm. Šta, kako to funkcioniše? Jel vraćamo mi tih 400.000 ljudi koji su izbegli odande nekako, je li to uslov neki za saradnju sa otkuda u Hrvatskom? Lupam. Znači, ja čak nemam ni pravo da ovo sve pitam, jer nisam bio zainteresan za nacionalna pitanja u svom životu. Dobro, imaš pravo da se pitaš. Da se pitaš. Ali je to jedno zanimljivo pitanje na koje odgovora nema. Mm-hmm. Ne samo da nema odgovora, nema pitanja. Čak sam ja svoje vremeno napisao nekih za svoju dušu i držim ovde kao neku vrstu orijentira. Ja imam postavljenih 20 pitanja na koje treba odgovoriti u Srbiji. Na koje uopšte niko ne postavlja pitanje. I to je jedna zanimljiva stvar ovdašnje političke i ideološke scene. Mi ovo nenormalno puno odgovora na pitanja koje nismo ni postavili. I zapravo nisu ni odgovori. Samim tim. Neartikulisani, nevešti, muljanje, neko šibicarenje, neko. Hoćemo priznamo, nećemo priznamo. Jesmo li nezavisno sudstvo, nismo li. Jesmo li jednopartijska država, nismo li jednopartijska država. Tama naprave neko, oni naprave skupštinu koja nije jednopartijska. Ima ono SNS ogroman, posle bojkota što se desilo. Da, da. Ima to nešto SPS, malo koji je vladajuća partija, ima taj siroti spas, tri neka člana parlamenta koji, eto, oni su kao formalno su opozicija. I šta je rezultat razmišljanja u Srbiji? Pa dajde i taj spas integrišamo. Da se ne mučimo. Jer nije dovoljno da smo 98% jednopartijski parlament. Dajde budemo 100. I onda pokažeš onu sliku severnokorejskog parlamenta koji, verovo ti ili ne, ima partije koje nisu vladajuća u njemu. I srpski parlament koji je ono sve jedna boja. Ti kažeš, čekaj, štitko. A to je zato što niko nije pre toga neka pitanja postavio, pa onda tim pitanjima se nešto priča, pa ta pitanja čuje onaj čovjek jadni što tamo nadrće u mencu što pokušava da smisli, jeli, a niko ništa nije pitao, a nije ni on. I sad to sve zajedno i mi nešto guramo, trtljamo, otko znam. To je on, ima onaj vic, kad je Tadić svoje vremeno bio na vlasti, pa je on njemu su dva neka njegova pomoćnika, ljulja na vagon u kome on bude da bi se izgledalo kao da voz ide. E mi smo ti u tom fazonu sad. Da, da, to možda bilo i onaj Nikad izvini. Ili, da, moguće, ne znam. Da. Ali interesantno ove stvari koje si pomenuo, znači, dobro, ne računajući Elona Muska, ali i Bitcoin i nove tehnologije i sve ostalo. Ja sam dosta vremena proveo i u toj sferi, dosta i sa Lazom Džamićem sam pričao o tome kako u vodećim tehnologijama i što se tiče i nauke i ostalih oblasti imamo ljude na nekim među vodećim pozicijama, međutim kao da to uopšte ne utiče na društvo u Srbiji. Uopšte to zato što je geografski i društveno naša zemlja jedna periferna oblast. Mm-hmm. Što je kao New Jersey u odnosu na Manhattan, mislim. ipak postoji razlika. Ipak onaj glumac hoće da nešto ide iz New Jerseya da bude zaposlen tamo, a ona Liv Tyler ga nešto drži u New Jerseyu, mislim. Ili onaj film ima takav. Oh. Mi jesmo ta oblast, ali periferna faktički, sa relativno kolonijalnim položajem u odnosu na Evropsku uniju, Nemačku pre svega, mm-hmm, sa jednim odlivom radne snage koji je karakterističan za ovaj naš region, gde ljudi nisu politički i društveno zainteresovani za ovu zajednicu, već to neće glasati nogama i olovkama nego avionskim kartama i pasošima. To je substancijalno različiti način funkcionisanja. Mm-hmm. Što imaš jednu zajednicu u kojoj mlada generacija ne zainteresuje da bude u njoj uopšte.
niti fizički čak. Da, i onda... I onda u tom smislu je mi čak ne možemo da razgovaramo ni o političkom društvu. Mi nismo političko društvo, nama fali esencija, a to je sljedeća generacija koja je zainteresovana da se u društvu implementiraju rješenja koje njoj odgovaraju. Oni kažu, šta me se bre tiče, ne zanimam bre, idem, za 6 mjeseci sam ja već u Abu Dhabiju, mislim. Da, da. I to u tom smislu je to cripple. To je kad sad me ti mene pitaš kao, a zašto on u stvari taj ne postiže dobre rezultate u 100 metara s preponama? A ja kažem, pa zašto nema noge? To što ti vidiš dole, to nisu noge, to je štule neke. Njemu su noge odsečene, u inostranstvo su otišle. Jer mnoge koje pokreću društvo su mlade generacije. One pokreću sljedeću promjenu. One žele da idu negde. Šta želim ja? Ja želim penziju i da me neko povremeno zove podcast i da pričam malo. Šta imam neke, nemam neke velike želje. Mladi čovjek ima želju, on ima želju, da ima familiju, da ima on želi porodicu, pravdu, posao i prosperitet. I neku. 4P. A, i neku sigurnost. A to ti je prosperitet i sigurnost, mislim, da će da ga bude. Da, da. U stvari, cijela ta priča oko sporta koji si pomenuo me je zapravo navela na ovu priču da su, da su tu mladi i da bi mladi mogli da neke stvari pokrenu. Ali ja vidim da su potpuno diskonektovani i tu imamo i tu neku treću grupaciju, da kažemo, ljudi kojima se apsolutno niko ne dopada, ni oni koji su na vlasti, ni oni koji gledaju, ni oni koji su pretendenti da zamene vlast, apsolutno niko ne valja i hejteri i svi ostali, znači, tako da baš mi je, ja kad pokušavam da nešto razmislim na ovu temu, apsolutno mi ne uspeva. Upravo iz tog nekog, te neke vrste, kao nekog vrste kompresora, da ti svi ti, šta god pokušaš, ljudi koji su protiv, automatski kompresuju bilo kakvu dobru novu ideju. O, dobro, ali... Šta ja znam, ne treba, ja ne bi tu bio baš previše pesimističan. Znači, prvo, ja bih prvo voleo da, evo, ovo što nas dvojice radimo je mali napredak u odnosu na pre našeg razgovora koga nije bilo. Da, da. Smo stvari definisali. Znači, ne, o nečemu se razgovara, diskutuje, debatuje. Neka, romantično je to zamišljati da je politička borba nešto kao niko ništa nije znao ili nisu bili nečeg svesni. Onda došao neki mudrac, popeo se ne znam gde, i rekao, evo sad ima da bude od sutra ovako, a onda su ga oni slušali i rekli, fenomenalno, nas 2 milijarde ćemo verovati u to. Nije se to tako desilo. Prvo su ga razapeli za početak. Njegov success rate je bio vrlo mali u početku. Da, da. Da, znači, to prvo. Drugo, ali dobar drugo, PR kasnije. Pa imalo to. Drugo, očekuje se da ako izneseš neku novitet, nešto, ljudi ne vole, brate. Eno, ima neko je okačio na Twitter šta se desilo prvoj profesorki na Beogradskom univerzitetu, kakve je sve, nedaće je ona žena imala, što je bila prva žena. Baš nedaće. Znači, ono, ostali muški profesorski svet, dobar deo njih su nju bukvalno sabotirali zašto je drugog pola na univerzitetu. I to se vjerojatno desilo, nevjerojatno, to se sigurno dešavalo svuda, kad je nešto prvo, novo. I tako i ovdje, kad treba nešto novo se ispostavi, imaće ono neku, vući će neku mržnju sa sobom. Mora. I bit će oni koji, ne mogu sad svi, ne tražimo mi ljubav. Znači, na izborima se ne dobija ljubav, nego vlast. A kad hoćeš vlast, neko mora te mrzi. Čak i ako hoćeš ljubav neko, isto mora te mrzi. Makar bivši dečko od te žene. Mislim, kogod. Znači, te neka idealizovano shvatanje koje, by the way, također vučemo iz onih perioda 80. godina. Znači, došao drug Tito pa ga narod prihvatio. Pa nije, brate, nego ga Churchill tu postavio, na primjer. A i Stalin malo. Znači, nemojmo romantizovati stvari koje nisu za romantizovanje.
Pa nisu ni njega svi volili na kraju dana. Nego se to da, samo da, tako, tako ispalo. Da. Rekao si za, za ovo top 10 vesti. To top 10, ok, ti veruješ tom kolegi iz, iz Vika, rekao si, ili tako? A moram nekom da verujem. Dobro, dobro. To sada imamo sličan koncept i sa algoritmima, sa platformama koje nam serviraju vesti. Ali isto tako, šta se desi kada ti saobraćajci informacija postanu zli policajci? Kada počnu da filtriraju... Desi se da bude borba između dobrih i zlih policajaca, koju, kao u klasičnom pravom hollywoodskom filmu, da će na kraju da pobedi ovaj dobar policajac. Mislim, ja bih volao to da verujem. Znači, ideja institucije je upravo u tome da ti ne moraš baš da ideš po gradu okolo da pitaš svakog čoveka koga sreteš da ne znate da lečite zube. Mm-hmm. Nego je institucija kad piše zubar negde. Dobro. A pre toga je taj zubar išao u neku školu, pa je nešto vežbao na nekim sirotim ranijim pacijentima, pa su ga neki preporučivali, pa ovo, pa ono, pa ima bolji zubar, loši zubar. Složeno je. Mm-hmm. Znači, i kod informacije isto. Sve, pričali smo mi o tome jednom. Sveći kad sam rekao, a i malo smo dotakli to malo ovdje ranije, da je problem sa medijima i uglavnom u tome što oni za razliku od hotela nemaju kategorizaciju. Opet one zvezdice. Pa da. I onda kad ima, recimo, i ljudi rade na tome ozbiljno, ti kad vidiš, kad kažeš Washington Post, onda oni imaju 5 zvezdice iz kredibiliteta. Ili makar mi jedno vreme želimo da verujemo u to. Mm-hmm. Onda oni objave neku budalaštinu, pa mi skidamo 1 zvezdicu kredibiliteta, mi sami. I kod njih postoje, recimo, u Washington Postu, takozvana institucija Proferi. To su proverivači. Da. Ljudi koji proveravaju informacije da ne bi izgubili zvezdicu, jer njima stalo, brate, do toga. E, na taj isti način, bukvalno na isti način, treba posmatrati sve. Znači, ukoliko ja smatram da je kredibilno mišljenje ljudi oko mene, da je The Week institucija mm-hmm. u informisanju, ja ću verovati i kolumnisti The Weeka. Kao što ukoliko smatram da je vatrogasno društvo to i to, Voja Žajetić se zove, kredibilno u gašenju požara. Onda ću ja verovati osobu sa sekirom u rukama i onim šlemom i to sve što on treba da ima, kad mi kaže sklonite se s vrata. Neću ja da branim vrata. Nego ću ja se skloniti da bi on razvalio moja vrata, jer će tako da mi ugasi požar. Tako je svuda. U svim ostalime. Ti me pitaš kao zašto mi verujemo tome i tome koji je napisao Zemlja ravna. Pa zašto smo budala koje ne gledaju njegov kredibilitet. Mm-hmm. Zašto mislimo da je svaka mesto na koje piše hotel ima bazen. I onda mi uđemo u šta god i skidamo gaće. Ove pantalone i oblačimo sve ove gaće i mažemo se otkud znam čime kreja. Stavljamo onu kapicu na glavu i kažemo de bazen. A ovaj s recepcije kaže pa nemamo ga. Kako nemate bazen? Pa nemamo ga, nemamo zvezdice da imamo bazen. Bog te vidio. Broj zvezdice. Nemamo prosto, oni, ovo nije sa bazenom, razumeš? To sad ja glumim ovog iz recepcije. Da. Tako isto i kod medija. Znači, ti si voljan da poveruješ Jimu Smithu, koji sedi ispred svoje kujne s mikrofonom, da je zemlja ravna. Pa veruj mu, brate. Da. Ja bi radije verovao Nasi, koja je bila tamo i snimila da ona nije ravna. Jer nas je institucija, a Jim je kreten. Juče me pitali studenti, kaže, ne, oni malo teško shvataju, mislim teško, jako promenljiva su vremena, i pitaju me, kaže, ovaj obrazovni sistem, pa se malo žale ovo levo desno, a ja im kaže, znate čemu služi obrazovanje? Pa on kao malo su, naravno, retoričko pitanje. Ja kažem, obrazovanje služi da bi čovjek mogao da razgovara sam sa sobom, a da ne razgovara sa budalom. Eto. Dobra definicija. Pa eto, bre, staći ti više. Nemoj da me pitaš šta si učio, nego pitaš šta si dobio na kraju kao konačnu, jel si ti idiot izašao odatle posle 4 godine ili nisi izašao? Ako nisi izašao kao idiot, ti si obrazovan čovjek. Ako si izašao kao idiot, onda nisi, kao tišiš. Nisi naučio kako da misliš.
I to je, dakle, sad vratimo se nazad na proizvođače informacije, imali tu... Pa to me interesovalo, zato što... Potkupljenih, nema potkupljenih. Šta ja ima da... Ja nema da mislim ništa o tome. Znači, ja nemam šta da misli kad mi neko da vakcinu, da pitam, a šta je unutra? Znači, ovo ćeš da pipsuješ. Čekaj, majku mu, proizvođač koji je sertifikovan da ja ne bi pitao šta je unutra. Ima industrija mesa u kojoj ima gomila nekih papirologije, inspekcija, čuda, stižu procedura za uđe prase unutra, da ja ne bi pitao šta vam je u ovom parizoru. Iako bi i trebao da pitam. Ali ne pitam, to je institucionalizacija sveta oko nas. E tako, na taj isti način treba posmatrati informisanje. Ono samo treba da razumemo da je institucionalizovan. I da kad primetimo da je neko izašao iz institucionalizacije ili da nikad nije ni ušao u nju, da kažemo, ljudi, vi se lažno predstavljate, vi niste to. Vi nemate te zvezdice u stvari. Da, tu je dobra stvar, ako ćemo da nastavimo poređenje sa restoranima, mnogi koji u restoranima izgube zvezdicu izlaze iz posla, niko više neće dođe kod njih. A tako je. Tako. E sad, naravno, znaš, lako ti je sa hranom. Ti kad se otruješ, ti povraćaš. Sa informacijom ne možeš da povratiš ako se otruješ. Da. Nema lakši materijal. Nemamo taj odbrambeni mehanizam. Nemamo ta čula. Nepce za informaciju ne postoje. Nepce za hranu. Ti znaš kad je pokvarena hrana, povraća ti se odmah. A kad je pokvarena informacija, to je malo teže. Moramo da istreniramo. Ali svejedno mora čovjek da razvije nepce za informaciju, da bude pismen, da zna šta je, da se kreće u tome, kako da kažem, da zna. Znaš, kao što mi, nismo mi ni baš blesali. Mi smo, recimo, na primjer, obrazovani po pitanju grobljanske muzike. Dobro. I kad neko počne da svira onaj orkestar, onaj što me zaprati na Twitteru, ne pogrebni orkestar, kad on počne da svira Hello My Baby, Hello, da, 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 di, da, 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 mi kažemo, pa nemoj tu, daj nešto. Valjda se plašimo da ne ustane ovaj. Kako da kažem, tako da nismo, obrazovani smo mi, nego ponekad mi nećemo da se obrazujemo. Aha. Što nas mrzi, zato što smo lenji, zato što kažu da ne treba. A volimo i da verujemo. Ima ona čuvena što su pitali za neke od ovih tabloida, a ona drži taj tabloid u rukama u nekom gradu, su ima neki snimak o njoj. Kaže, ja ovde, lepo je ovde. Ima svašta unutra da se nađe. Ona zna da lažu, bre. Ali hoće te laži da čita. To ima neka devojka, svojevremeno, devojka sad je vjerojatno starija žena, baka vjerojatno, ona je svojevremeno Bregović rekla jednu preslatku rečenicu. Gleda ga onako zaljubljeno, trepće u njega, ono što tamo, što već Bregović ume, a ona kaže, joj Brega, što ti lijepo lažeš. Da, ima i ono Čolino, da. Čime sumirao sav PR, kao napiši šta hoćeš, samo stavi veliku sliku. To je bilo super. E, da završimo na temu marketinga, oglašavanja i svega toga, mislim da bi bilo lepo da pomenemo to da je Dragan Sakan dobio ulicu u Beogradu, a time je praktično svetu oglašavanja dati jedan onako, to je jedna profesija koja je to sada dobila i svoju ulicu, da kažemo, u Beogradu. Meni je bilo jako drago, verujem da si čuo da se to desilo. Što se tiče Dragana Sakana, ja sam njemu veoma zahvalan. Nisam boravio dugo u Sačiju. Znaš ti da sam ja mislio kad sam bio klinac, pazi, to 90. sam ja praktično počeo da radim. Ja sam mislio da je, pošto meni je bilo jako slično to Sakan i Sači, ja sam mislio da to ima veze, da ne, da nije, baš njegovo ime. Da. Ja sam da mislio da je Sači nazvan po njemu, po Sakan, pa da je neka izvedenica Sači. Ja sam tamo bio par meseci, nisam se dugo zadržao. Aha. Ali mu hvala, ja sam tamo upoznao Elisavetu Bijelić. Eto. U tim vremenima se mislilo da je beogradski advertising jednako Dragan Sakan i Elisaveta Bijelić i neko beše treći, ne mogu se setim. Aha. I tako je i funkcionisalo to, tako da sam ja o advertisingu mnogo, mnogo više naučio od Elisavete Bijelić, za one koji ne znaju, to je moj životni partner, već 3 decenije skoro. A što se tiče ulice Draganu Sakanu,
mislim da u redu da neko iz advertisinga dobije tu ulicu. Ima tu još tih osoba iz advertisinga kojima bi za nijansu teže bilo dati ulice nego Draganu Sakiću, ali za nijansu. Mm-hmm. Ali sad nemojmo ni o tome. To je znak da je ta profesija faktički polu prihvaćena u Beogradu. Aha. Odnosno u Srbiji. Ovo javno. Jer ima, nekad davno je bilo to i mislim da još uvijek to postoji. Nemoj mi taj marketing, ko Boga te moli. Da, odmah povezivanje. Pritom se odgovorno rečeno, to čime se mi bavimo, to uopšte nije marketing. Mislim, u Srbiji se uporno marketing zove pogrešna stvar. Da. A sada ne gnjaju ljude, mislim, ovo je neka tržišna komunikacija, uslovno rečeno. I dobro je da neko iz te struke, pa sad kogod, dobio ulicu. Mada premda ja nešto smatram da te ulice, onako, ja sam svojevremeno imao jednu malu anegdotu, ili saveta je bila često u Zoološkom vrtu i onda su iz nekih razloga, uglavnom sprdnje, jednog magarca nazvali po meni i poslali ga u neku crkvu sirotana da tamo služi. A ja... Na imanju, jel? Ja sam rekao, jao čovječe, po nekima se škole i ulice zovu, a po meni magarci. Tako da je to imenovanje gradskog prostora po nekome je slatko. Ono omogućava da razmišljamo o tom imenovanju puno. Mm-hmm. Možda bismo neku ulicu mogli da nazovemo ulica poštenja, ulica časti. Da počnemo da zovemo delove grada po onome do čega nam je stalo. Ali stvarno stalo. Ne toliko po ljudima. Ulica dostojanstva. Ulica integriteta. I onda dođe... Ko što ne znaš gde je Krušedol. Pa pitaš gde je Krušedol. Da. Zbog čega je Krušedolska ulica. Tako bi, onaj ko nema dignitet, a i ne zna šta je to. On bi mogao da pita, izvinite, šta je dignitet? Stanu ispred one table, pa se zamisli. Da. Ja bih to voleo. Isto kao i što bih voleo da ljudi koje sam znao dobijaju ulice, mnogi ljudi drugi nisu dobili ulice, pa i za njih će u jednom trenutku doći vreme. Ali mi se čini da ova koncepcija svojim ulicama, ovakvim, kako sam predložio malo pre, bi isto bila u jednom trenutku zanimljiva za razmatranje. Da li bi neko smeo da prođe ulicom dostojanstva? Pa? Ne znaš on kao. Da li smeš? Možda. Da li možda bi, ne, imalo bi drugo pitanje. Ko bi smeo da prođe podignute glave? Kroz ulicu dostojanstva. Kroz ulicu poštenja, časti. I tako. Nego, ima zanimljiva jedna stvar, a to je dugo godina Balkan ceo, mm-hmm. Ne skroz ceo, nego dobar deo Balkana, odbija da razume da je potrebno ne samo da proizvodi ili da radi, nego da ima i tržište, i kupce, i svašta nešto još. I onda mi nekako nalazimo da je mnogo pametnije da nađemo nekoga sa strane, koji ima tržište, a mi ćemo da mu motamo kablove. I da u stvari zapravo ta minijaturni, koji god da je povod i razlog, pokazatelj svesti da je tržišna komunikacija nekome potrebna je dobra stvar sama po sebi. Ali da u stvari zapravo nas čeka mnogo značajniji posao, to je umjesto da ljudima iz te struke dajemo i ulice kad ih nema, bilo bi dobro da im dajemo preduzeća kad ih ima. Da bi oni od njih nešto napravili. Jer lako je dati ulicu. Mislim, u smislu, nije lako dati ulicu, ali daj ti njemu firmu i daj ti njemu obrazovni kadar i daj ti njemu nekog direktora koji neće da mu kaže ma šta ima to da bude bre crveno, moja tetka voli zeleno, lupam. To bi bio posao. I to bi bilo odavanje priznanja. Da on izvede naš brend na svetsko tržište. A jeste, to kad nazoveš po nekom lekaru, a nemaš domove zdravlja. Razumem. Sad nije ista paralela, mislim, ali... Slično. Nazoveš po nekom književniku, a nemaš knjiga. Nazoveš po nekom... Znači, to nazivanje, to davanje počasti, te beskrajne naše rasprave o tome koja je aleja građana, koja je aleja
zaslužnih, u kojoj aleji, mi smo došli do trenutka da mi sad raspravljamo o tome ko gde treba da bude sahranjen. Ono kao, to je sad u fokusu srpske nacije, ili već balkanske koje god. Daj da vidimo pre toga ko će da bude sahranjen, ko će da i kako živi, kako će nešto da privredi, kako će nešto, a ovo je nekako sve na pola. Znaš, kao mi ne umemo mi to da nađemo kupce, nego ćemo mi da dovedemo druge koji imaju kupca, mi ćemo da im otamo kablova. Znaš, mi ćemo da hranimo svinje, a ovaj što kobasice prodaje u Nemačkoj, taj će da dođe odavde. Da. A mi ćemo samo da iza svinje počistimo ono što ona napravila, a on će ono sve, ono pravo. Čekajte, ste vi ljudi, da smo mi ludi? Mi ćemo da izvozimo žito ili kukuruz, otkud znam, a kokice ćemo da uvozimo. Kakvi smo videli? Da, počeli smo da izvozimo kukuruz i da uvozimo kokice, da. Pa kakvi smo videli? E, to je ta vrsta. Sad si pitao si o ulici, a ja sad pričam... Pitao sam o ulici, ali generalno ovo je nešto i sa čime sam želao da završim... Da. Moje omiljene dva indeksova pozorišta su bila ono gde su bili Indijanci u rezervatu i ono gde su regionalni političari bili u ludnici, pa me interesuje koja bi slika sada bila nekog kada bi postojalo indeksovo pozorište u onom starom bicikl bez lanca, onaj grupni bicikl bez lanca, gde onaj prvi viče ala tutnjima. A svi ostali iza baš tutnjima, a? E, bukvalno bi, a odlična je scena, ono, staviš na scenu jedan bicikl veliki, onaj timski, da. I sve vreme vrte pedale, ali ništa se ne dešava. Nema lanac, možda nema ni točkova. Da, to kao iz one serije Man Behaving Badly, ima kada se napiju. A ovaj napred kaže, nikad nismo više okrenuli puta nogom. Od 2012. ovoliki okretaj noge se nije primetio. A by the way, bicikla, isti takav bicikl je pre 2012. Ništa se nije promenio. Da. Samo se promenio onaj ko drži ove dve stvari koje realno ničemu ne služe. Još dva, tri okreta i bit će bolje. Ma kako ne? Sljedeća dva okreta su ključna. Sljedeća dva okreta su ključna. Hteo sam još da pomenem, bilo je u onoj seriji Man Behaving Badly, kada se napiju i kada svi sednu dole u kajak, odnosno oponašaju kajak, ali sede na podu i pevaju We Are Sailing. Tako da, to je sličan kadar. Hvala ti puno, Boje. Baš mi je bilo zadovoljstvo. Hvala ljudima što gledaju na gledanju. I eto tako, drago mi je da ja nešto probam za kraj. A drago mi je što sam prvi put prisustvovao nečemu što mislim da ovakva vrsta razgovora treba da bude. A to je snimljeni razgovor prijatelja. I da ima koliko toliko neke autentičnosti, da misao ne bude baš ono ograničena činjenicom da to u jednom trenutku gleda 750.000 ljudi, pa će sad nešto neko da tu i tako dalje. To je prednost ovoga svega. I ovo je jedan jako lep podcast u kome sam, bio sam pre toga u već jednom, a ovaj drugi, pošto tebe duže poznajem od drugog Ivana, onda je ovaj drugi samim tim nekako meni privatno zanimljiv, i u toj komunikacijskoj revoluciji mi drago učestvovati. Hvala ti puno na pozivu. Hvala tebi. Hvala vam što ste gledali još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa Vojom Žanetićem, sa drugom osobom, pored Lazara Džamića, zbog mojih razgovora sa njim je i nastao ceo ovaj podcast, zato što sam želeo da upravo vama, gledaocima ovog podcasta, slušaocima ovog podcasta, omogućim da zavirite u razgovore koje, eto, imam prilike da vodim sa nekim sjajnim ljudima. Jako mi je važno da ako vam se ovaj podcast dopao, da lajkujete ovaj video, kako funkcioniše u stvari YouTube algoritam, da onda YouTube preporuči ovaj razgovor onim ljudima koji su slični vama. Hvala vam što nas gledate, hvala vam što nas slušate.
pozdrav do sledećeg četvrtka.